Veliko je zadovoljstvo da smo opet sa vama. Želim vam dobar dan i zapravo o svemu što nas je intrigiralo, zabrinulo ili zabavilo, pričat ćemo u naredna dva sata. Ja sam Ivonija Fali-Velović, nadam se da to već dobro znate. Evo čime se mi danas bavimo. Mi danas u pet rečenica. Skandinavski zatvor, ali na Kosovu. Danska u Gnjilane šalje 300 zatvorenika i za to plaća 210 miliona evra. Biznis, sporazum na 10 godina. Prepunjeni zatvorski kapaciteti, hronični problem mnogih zemalja. Da li su privatne kaznene ustanove dobro rešenje i kako funkcionišu? Kućni pritvori i druge alternativne sankcije, zašto je u Srbiji nizak stepen takvih presuda, koliko kaskamo za razvijenim zemljama? Zašto se sporimo oko dijalekata? Treba li da se stidimo ako imamo specifičan naglasak i ko su jezički čistunci? Jelena Tomašević 22. decembra druži se sa publikom u Combank Areni. Šta nam sprema za taj prednovogodišnji koncert? Koje ličnosti su inspirisale i motivisale druge na pozitivne društvene promene? Po 10. put se biraju osobe koje bi trebalo da budu uzori. I evo, s obzirom da ćemo se danas baviti zatvorima, kod nas i u drugim zemljama, ali pre toga jedna vest koja se odnosi upravo na tu temu. Slučaj o kom se pričalo od oktobra je sada dobio epilog. Po žalbi porodice preminulog zatvorenika istraživali su se uslovi lečenja u okružnom zatvoru u Prokuplju. Danas je uprava za izvršenje sankcija saopštila da je zaštitnik građana utvrdio da nema osnova za dalje postupanje. Kontrola u radu zatvora u Prokuplju pokrenuta je nakon smrti osuđenika profesora niškog DIF-a Saše Markovića i prijave njegove porodice da mu nije pružena adekvatna zdravstvena nega u lečenju od infekcije koronavirusom. Okružni zatvor je dostavio zaštitniku građana sve informacije iz kojih se, kako je navedeno, jasno vidi da je od prvog dana osuđenik imao potpunu zdravstvenu zaštitu i u toj ustanovi i u opštoj bolnici. Iz zatvora u Prokuplju poručuju da je u potpunosti primenjen protokol za svako zaraženo lice u toj ustanovi. Na Kosovo stižu danski zatvorenici. Dogovor o iznemljivanju ćelija važi 10 godina, a za to će Priština dobiti više od 200 miliona evra. Danska je blizu postizanja sporazuma sa vlastima privremenih prištinskih institucija da iznajmi zatvor na Kosovu i Metohiji za 300 zatvorenika, a za uzvrat Priština će dobiti 210 miliona evra. Ovo je deo dogovora između Danske narodne partije, konzervativaca i zatvorske službe, a razlog zbog kog su se odlučili na ovakav korak jeste prenaseljenost zatvora. Broj zatvorenika porastao je za 19% u odnosu na 2015. i očekuje se da će do 2025. ta zemlja imati manjak od 1000 mesta u zatvoru. Danska vlada saopštila je i da gradi novi zatvor visoke bezbednosti za okorele kriminalce, a ove reforme će dovesti do toga da zatvorenici koji se loše ponašaju snose teže posledice. Većina zatvorenika u Danskoj trenutno izdržava kaznu u takozvanim otvorenim zatvorima, gde dobijaju česte posete i mogu zatražiti privremeno odsustvo. Da li su strani zatvori nova biznis strategija Kosova? Kako će u Gnjilanu funkcionisati zatvor po skandinavskim pravilima? O tome razgovaramo sa Ilijom Životićem, stručnjakom za bezbednost, Nedadom Cvetićaninom i očekujemo i trećeg gosta koji bi trebao da pristigne i da razgovaramo na ovu temu. Dobar dan, hvala vam što ste tu i što ste odlučili da petkom popodne, kada nije nimalo lako doći i stići kroz saobraćajnu gužvu, budete naši gosti da govorimo na ovu aktuelnu temu. Postoji jedno pravilo, nismo se videli, gospodin Cvetićanin je upoznat, a to je da na prvo pitanje koje vam postavim sada zapravo odgovaramo u pet rečenica, ali ja znam da vi kao predstavnik bezbednostnih struktura, da će vam to biti izazov i da neće biti dobro. Naravno, da će biti dobro. Zašto rekoh dobro? Zato što očekujem i da se uključe gledaoci i da nam pošaljete zapravo, šta vi mislite, da li će danski zatvor dobro funkcionisati na Kosovu? Šta god to značilo i vidjet ćemo, evo, šta to znači uopšte dobro funkcionisanje jedne ustanove ovog tipa. I evo, šta ste pomislili kada ste čuli ovu vest? Pomislio sam da je izuzetno zanimljivo za nas bezbednjake za proučavanje, jer Kosovo sa Danskom nema nikakve kulturološke veze, niti ima veze u smislu životnog standarda, samim tim niti standarda zatvorenika. Za mene je bilo očekivano da će Danska
sklopiti neki ugovor sa nekom sličnom zemljom u okruženju, kao što je takvih ugovora bilo, ali vrlo je zanimljivo ovo proučiti sa više aspekata, ne samo klasičnog prijema zatvornika, već će Kosovo, odnosno Priština, na taj način prihodovati 5-6 miliona eura, a i uzeti poene kod nekih zapadnoevropskih država. Bravo. Pet računica. Pet i bi još malo preko. Ali da, super ste odgovorili ovom izazovu. Evo, ono što hoću vas da pitam, da li zapravo postoje već ovakvi primjeri, da li ste upućeni u to, da li postoje ovakvi primjeri, prosto izmeštanje jedne zaista potpuno kulturološke zajednice na neki drugi prostor i da to spada u kategoriju zapravo jednog dobrog biznis plana, moglo bi se tako nazvati, ako govorimo o novcu koji će biti uložen u ovu ustanovu i uopšte u čitav ovaj, pa nazovimo ga, projekt. Postoje primjeri premeštanja zatvorenika da kažem u druge zemlje koje imaju više zatvorskih kapaciteta i to se dešavalo u prošlosti. Konkretno, Danska je izmeštala svoje zatvorenike u Holandiju, Švedska takođe. Holandija ima, to je i poznato, više tih zatvorskih kapaciteta, tako da se to dešavalo. U pitanju je velika kulturološka razlika, u pitanju je velika razlika u standardu, tako da ćemo vidjeti kako će se ovo pokazati. E, dobro, bravo, evo, tek sad isteklo pet rečenica. E, sad možemo relaksirano da govorimo na ovu temu. Zapravo, sporazum će biti potpisan 20. decembra ove godine i važiće narednih 10 godina. I zapravo, ostalo je doba parlamenta usvoje tu odluku i čini nam se da ne bi trebalo da bude nikakvih iznenađenja, da je to već skoro završena priča, pretpostavljam da to pa u interesu je jednog i drugog entiteta da potpišu tako nešto. Dancima svakako uštedeće velike svote novca. Jedan dan zatvorenika na Kosovo i Metohiji mislim da košta ispod 20 eura. Tako nešto oko 20 eura. U Danskoj je sigurno prema njihovim standardima oko 100 eura. Ali na drugi način Priština zaista uzima dobre političke poene. Na taj način učvršćuje veze sa zapadnim državama i osim novca koji će oni dobiti, sigurno će tu biti velikih donacija u vidu raznorazne opreme, nekih obuka, edukacije i nekih mnogo nečega drugo što ćemo tek vidjeti u narednim godinama. Pa upravo, evo, gospodin Svetićanin, ono što čujemo kao informaciju da će novac biti uložen i u kapitalne investicije kada govorimo o tom prostoru, onda govorimo verovatno i infrastrukturnim i nekim važnim tačkama koje su možda sad u ovom trenutku problematične. Tako je. Spominje se neki iznos od 210 miliona eura. Pri tom je bitno propratiti saopštenje koje je pratilo to gde se danska vlada, dakle, nada da će se održati standard zatvorenika kao što je u Danskoj. Iz čega možemo zaključiti da je u taj iznos uključeni, dakle, otprilike neki iznos koji je približan to je 100 eura, a ne ispod 20 eura kakav je standard potrošnje po zatvoreniku na samom Kosovu. E, dobro. Ono što hoću da vas pitam jeste da upravo ovo, negde se nadovezujem, nekako kada znate, kada čujete, osluškujete, vi imate ljude koji su učinili neko kriminalno delo, i nekako svi mole Boga da se to ako je negde Evropa da to bude, da se odsluži kazna, hajde tako da kažemo, ili Danska ili Švedska najviše. Zašto je to tako? Jer tu govorimo već zaista o drugačijoj standardizaciji i uslovima u odnosu možda na naše zatvore. Pa naši zatvori su po meni, ja sam bio nekoliko puta i u zvaničnim posetama, naši zatvori su apsolutno adekvatni zatvorskim kaznama koje se izriču i našem standardu. Što se tiče gore tih skandinavskih zemalja, vidjeli ste i snimke na YouTube-u da mnogi od tih zatvora podsjećaju na nešto što bismo mi ili možda neke druge države rekli za hotele. Oni mnogo više se nadaju tu resocijalizaciju. Međutim, resocijalizacija je vrlo diskutabilna, pogotovo za neka teža krivična dela. Mi ćemo vidjeti, pre svega treba vidjeti koja će biti struktura. Koja će biti struktura tih zatvornika. Jel znate, gospodin Cvetićanin, koja je zapravo, mislim, šta mislite i zapravo po ovom iskustvu za koje ste čuli i znate, koja je to struktura dela? Da li su to ozbiljni opasni kriminalci ili su to lakša dela? Ja mislim da se nije toliko vodilo računa o tome koje su strukture krivičnih dela u pitanju. Više se vodilo računa o tome da u konkretnom slučaju ja smatram da nisu u pitanju danski državljani. Jer biste imali veliki politički problem, odvojenosti od njihovih porodica, nemogućnosti posećivanja. Ono što se zapravo, izvinjavam se što ću vas prekinuti, ali ono što se zapravo već pominjalo u javnosti, odnosno spekulisalo, pre bih tako rekla, da će to biti stranci koji su predviđeni za deportaciju,
upravo se to naslanja na ovo što ste malo čas rekli, neće biti osoba koja su izvršila teroristička dela ili koja imaju psihičke probleme. To je nešto što se negde čuje u javnosti u ovom trenutku. Pa jasno, nakon izdržane te kazne zatvora obično sledi ta deportacija, odnosno progonstvo, tako da ja mislim da su u pitanju uglavnom stranci koji će nakon toga biti ili deportovani, odnosno izvršiti se repatriacije. Imali ste priliku, kažete, da posećujete zatvore na teritoriji Srbije, pretpostavljam? Yes. Pa možda i u inostranstvu? Ne, samo u Srbiji. Samo u Srbiji. Što podrazumeva i Kosovo? Ne, na Kosovo i Metohiji nisam bio posle zatvorima. Bio sam u Mitrovici, bio sam u Zabeli, ali nikad nisam bio na teritoriji Kosova i Metohije u posti zatvorima. Da, jeste imali priliku od nekih svojih kolega koji su eventualno posetili te zatvore da čujete kakvi su tu uslovi kada bi eto poredili neku vrstu standardizacije? Pa, drastično se razlikuje naravno nego u skandinavskim zemljama i drastično se na teritoriji Kosova i Metohije se drastično razlikuju prava zatvorenika zavisnosti od nacionalne pripadnosti. Tu ne trebamo da... Mislim, da, tu hoćemo otvoreno da govorimo o tome. To ne treba kriti. Šta to Srbi zapravo imaju, znači? Pa, državni srpske nacionalnosti imaju sasvim drugačije pravo tim zatvorima. Odnosno nemaju, skoro da ih nemaju. Odnosno ih nemaju. Znatno je teže doći u posetu. Naprimjer, vi kao građanin centralne Srbije ćete mnogo teško dobiti dozvolu za posetu bilo kome od ljudi srpske nacionalnosti ako su u zatvorima na Kosovu i Metohiji. Ali ono što mene zabrinjava, što se tiče ovog slučaja, znate šta, to su, pravo ste vi kada kažete da su to ljudi koji su predviđeni za deportaciju, ali stranci koji vrše krivična dela u skandinavskim zemljama vrše ozbiljna krivična dela, to su uglavnom krivična dela sa elementima nasilja. Ili su to neke teške krađe ili su teške krađe u vidu nekih razbojništva, gospodin advokat on mnogo bolje zna kako oni to gore definišu, ta krivična dela, i mene samo zanima da li će ti ljudi na teritoriji Kosova i Metohije imati slobodne vikende. Što je mnogo češće i mnogo lakše dobiti nego u Srbiji. U skandinavskoj zemlji mnogo lakše dobiti i one godišnje odmor od 30 dana i sve. I da li će ti zatvorenici kad izađu na vikend ili dobiti eventualno taj godišnji odmor, kao što stvarno i zove u zatvorima, da li će vam i predstavljati opasnost po sve stanovnike Kosova i Metohije, i Srbije, Albanci i sve druge koji žive tamo? Da, sve zajednice koje žive tamo. Gospodin Cvetićani, kako vi vidite upravo to i da li negde u nekom predviđanju prosto vidite da nema sada više tih pravila koja su do sada važila, već ako je ovako velika investicija, nekako mislim da bi i model danski trebao da bude prenešen na ovaj zatvor u Kosovu, ili... Pa svakako je pretpostavljeno da će tim ugovorom biti regulisano način i odnosno tačno i prava koja će imati ti zatvorenici u odnosu na da kažem redovne zatvorenike na Kosovu i u odnosu na njihov redovan pravosudni sistem i njihova prava. Pretpostavljam da će to pratiti jer prati naime i taj veliki finansijski aranžman. Treba imati u vidu da na Kosovu postoje slobodni zatvorski kapaciteti. Ja sam baš zato i proverio statistiku. Njima je popunjeno zatvora oko 97%. Recimo, kod nas je popunjeno 150%, a u Danskoj 115%. Tako da kod njih ima mesta još. Ne znam da li ima za ovoliko, ali ima. Ima mesta još. Za toliko su novca potrudit će se oni da bude. Da bude, upravo tako. Izvolite, mladi gospodine Milane Antonijeviću, i hvala vam što ste tu. Da, vi ste onako pomučili se sa tom saobraćajnom gužvom koja jeste uslov. Tema je mnogo teža od saobraćajne gužve. Tako da ćemo to staviti po strani. Hvala vam što ste tu. Naravno, Milan Antonijević iz Komiteta za ljudska prava. Nekada. Advokat sada. Sada pravnik. A inače sam bio kandidat za Komitet protiv torture Srbije, dobio nekih stotinak glasova u Ujedinjenim nacijama. Čestitam na tome, nisam znala taj podatak. Drago nam je što ste nam se pridružili, mi smo već otvorili temu, ovu prvu neću vam davati te izazove od pet rečenica, ali već u narednoj hoću. I zapravo govorimo sad do ovoj vesti koja je izazvala prilično veliko interesovanje, a to su danski zatvorenici na teritoriji Kosova, i sada se otvaraju tu mnogobrojna pitanja, evo ljudi iz bezbednosti, takođe i kolega vaš. Zapravo, da li će taj model i šta su neka iskustva, pretpostavljam da ste vi u to upućeni, jer ovo nije jedini primer, da li velika investicija u pitanju, da li to automatski podrazumeva da određena pravila, načela, sve ono što je u sistemu danskom kada odlazite na odsluženje svoje kazne, će zapravo biti prepisano i morati biti prepisano i u ovom zatvoru na Kosovu?
Mene isto začudila ta informacija, moram priznati, pre svega zato što vi s jedne strane imate mehanizme zaštite, znači protiv torture koji važe na osnovu sistema Ujedinjenih nacija, Saveta Evrope, vi imate redovne posete, Srbija je nedavno imala još jednu posetu gde su nađeni ogromni, neki od nedostataka, da ne kažem baš ogromni, i koje Srbija mora ispravljati. Tako da ovaj odnos pre je, u stvari bi trebalo pitati zaista dansku državu na osnovu čega su doneli takvu odluku. Ona nije strana, Danska u ovom trenutku... Da, evo advokat iz Kopenhagena, izvinjam se što ću vas prekinuti, pa vi naravno nastavit ćete. Kristijan Brat, bivši javni tužilac, je rekao da njemu ovaj dogovor deluje kontraverzno i da je moguće da zatvorenici neće imati prava poput onih koje imaju u Danskoj. Pa vi imate međunarodnu zajednicu koja garantuje određena prava. Mislim da će u tom ugovoru, ukoliko bude zaključen i na koji god način da bude zaključen, stajati sva prava i obaveze onih koji će upravljati zatvorima. Podsjetiću vas, u ovom trenutku unutar Evropske unije moguće imati i privatne zatvore koji obavljaju te... Znamo, takvu priču smo uveli, da. Aha, to pričali ste dok sam ja bio u kolima. Ali, kažem, to su neki novi sistemi koji se razvijaju, ali zaista treba postaviti pitanje zemlje Evropske unije na osnovu čega donosi odluku da svoje zatvorenike prebaci na ovakav način i koje su garancije koje će imati za prava. Mislim da je to osnovno pitanje, jer se mi ovde bavimo ljudskim pravima svakog zatvorenika i one koje ste vi pominjali malo pre dok sam bio u režiji, dok sam čekao da uđem u studio, ali i oni koji će biti prebacivani iz Danske ili nekih drugih zemalja. Postoje mogućnosti da i Srbija bude u takvim nekim dogovorima, što da ne, iako su i kod nas zatvori pretrpani u ovom. Da, evo taj podatak smo upravo čuli, kako ste rekli, 150%. 150%. Da. Kada govorimo o situaciji bezbedonosnoj, ovo što ste vi malo otvorili, pa bih malo da proširim priču upravo sada, ako će biti po tom danskom modelu, pa oni slobodni, pa tu, mi nemamo baš sad onako relaksirajuću sve političku situaciju kada govorimo o Kosovu. Jel to može da bude problematično u ovoj sferi? Pa sve zavisi koja će biti struktura krivičnih dela za koje ste ljudi. Ako su to budu neki ljudi koji su radili neka niža krivična dela za koje su zapravljena niže sankcije, neke, naravno da tu neće postaviti neke veće opasnosti. Postavljaće opasnost od bekstva. Mi znamo da je Kosovo i Metohija onaj deo kojim raspolažu, odnosno kojim upravljaju prištinske vlasti, u stvari jedno carstvo korupcije. Tu nema laženja prevaranja. Ima će biti mnogo lakše pobegnu s teritorije Kosova i Metohije nego iz neke skandinavske zemlje. Ali, kažem vam, treba sačekati, vidjeti, možda će se u toj u prvoj grupi zatvorenika i biti sve onako kako treba sačekati drugu, treću grupu, pošto je taj ugovor na 10 godina. Ja se iskreno nadam da se neće tu naći neki ljudi koji su optuženi za neki, bilo koju vrstu ekstremizma, bilo koju vrstu terorizma, jer taj deo Kosova i Metohije kojim prištinske vlasti upravljaju ima izuzetno jedan loš odnos prema povratnicima, recimo sa inostranih ratišta i prema ljudima koji su bili optuženi za učešće u terorističkim organizacijama, isto kao i Federacija Bosne i Hercegovine. Niske kazne, resocijalizacija gotovo na nuli, mislim ne gotovo, skoro nuli. Ja sam imao jedan primjerak jedne osobe koja je zavedena, mislim, o njoj se pisalo u svim medijima na svetu, da je čovjek učestvovao u terorističkim akcijama u Siriji, bio na Kosovu i Metohiji, odslužio neku nižu kaznu i na kraju je zaposlen kao naoružani čuvar u jednoj bolnici. Tamo radi dan danas. Ne, niste znali za ovo. Zanimljivo svakako. Da, hoće li biti nekako više posla kada govorimo za struku, konkretno vašu, ako govorimo o pravima i svim procesima kroz koje će i ovi danski zatvorenici prolaziti na našoj teritoriji? Dok budu transportovani, je li to pitanje ili tamo? Ne, tamo budu, da. Mi na Kosovu, to su osuđenici. Dobro. Dakle, mi na Kosovu... To ne mogu biti vaši klijenti. Tako je, tako je. Oni su osuđeni, oni su tamo na izdržavanju, neće se otvarati postupci novi i tako dalje. Mislim, možda to treba iskoristiti, naravno, imajući u vidu da je Kosovo i Metohija deo Republike Srbije, da država Srbija zvanično može da se usprotivi tima, makar reći, ako ništa drugo. U svakom slučaju biće najviše posla za ljudi kao što je gospodin Antonijević koji se bavi zaštitom ljudskih prava i možda će se na taj način dok se oni budu borili za prava tih zatvornika da budu u skladu sa danskim i u ostalim zatvornicima poboljšati prava. To bi nam bilo jako drago, da smo uvest, Milane, to ne znam, ja mislim da ste vas dvojica čuli, ali zapravo celu ovu temu smo otvorili, prva vest naša je bila ovo, to si upućen da u Prokuplju je preminuo zapravo jedan osuđenik, onda je potom porodica uložila žalbu sa argumentom da zapravo nije na adekvatan način
način zbrinut kada je zdravstvena zaštita. Jeste jedan od problema, naravno, omogućavanje pune zdravstvene zaštite unutar, znači transport do nekih medicinskih ustanova i to smo identifikovali zaista pre mnogo godina u organizaciji. Pa da li to i dalje traje bez obzira na identifikaciju? Da, naravno nije u svakom zatvoru situacija idealna, znači imate zaista mnogo slučajeva u kojima se ta medicinska pomoć pruža kasno, gde sami zatvorski lekari na određen način odugovlače, nema saniteta, nema pratnje koja je potrebna i to su sve otvorena pitanja koje nama i taj Savet Evrope koji sam pominjao na početku postavio, gde smo zaista kao država dužni da damo jasne odgovore, planove kako će se unaprediti zdravstvena zaštita, jer veliki broj ljudi je unutar zatvora, mi imamo sada i COVID, imamo i druge situacije u kojima se mora hitno reagovati, a gde je bilo propust. Morala sam da vas pitam, prosto to mešću smo otvorili i vraćamo se sada na ovo što je tema kojom se bavimo danas. E sad, kada bismo otvorili pitanje zakona i poštovanja zakona, da li sad privatni zatvori, rekli ste da znate za iskustva, to Holandija, Danska, nekako su mi oni bliže malo pa, ali jel se poštuju pravila države na čije teritoriji ste ili se poštuju pravila zatvorenika, konkretno u ovom slučaju danskih? Svakako ti krivični zakoni predstavljaju imperativne norme i moraju se poštovati pravila te zemlje. Ali konkretan nivo prava koji imaju ti zatvorenici će zavisiti od ugovora koji bude potpisan između te dve zemlje. Jer, kažem, prati finansijski, imperativne norme, oni da se ne biju, da ne ubiju drugoga i tako dalje, to moraju poštovati, ali koliko će prava imati, to zavisi od ovoga ugovora i, kažem, prati taj finansijski aranžman koji će dati potporu izvršenju tog ugovora. U izveštaju Američkog State Departmenta iz 2020. navedeni su problemi u zatvorima i pritvorima na Kosovo, uključujući nasilje među zatvorenicima, korupciju, izloženost radikalnim verskim i političkim stavovima, nedostatak medicinske nege, a ponekad i nasilje od strane osoblja. Milane? Pa ne znam kako vam kažem, to je nekako regionalna boljka, to su isti nalazi kao i za našu zemlju, nažalost, tako da moje kolege se time bave na Kosovu, mi se ovde bavimo u Srbiji, posećujemo zatvore i to je samo još jedan znak koliko je u stvari značajno da se brine o svakom zatvoreniku, o resocijalizaciji koja je na izuzetno niskom nivou, zaista u celom regionu, i o nekim izjavama gde smo razgovarajući sa čuvarima prvo razgovarali o uslovima u kojima oni rade kao ljudi koji su unutar zatvora, kojima je posao da budu uz zatvorenike i da rade sa svakim pojedinačno, koliko je u stvari mala potpora njima, koliko je i zarada i neki uslovi rada izuzetno teški, tako da i sama resocijalizacija prilično loše ide, što se vidi po velikom broju povratnika. Vi ste otvorili upravo to pitanje resocijalizacije kada sam vas pitala zašto i ljudi sa teritorije Srbije, prosto kada načine krivično delo, nekako svi mole Boga da tu zatvorsku kaznu odsluže u Švedskoj, na primer, i za to postoje vrlo opravdani razlozi i to smo konstatovali. E sada, da li i koliko smo mi spremni, koliko bi to bio eventualno dug proces da mi zaista dođemo u tu situaciju da kada, skoro sam gledala čak i neki dokumentarni film na tu temu, zaista imate te kao mini hotele, mislim, i u zavisnosti koliko novca možete da odvojite, vi ćete imati takvu ponudu, dozvoljeni su vam različiti sadržaj od čitanja do igrica, i ono što je najvažnije, to je upravo ta resocijalizacija, odnosno mogućnost da radite i da vi već osposobljeni na neku drugu temu kada izađete iz zatvora možete da se, koliko je to sad procentualno slučaj, ali vratite nekom normalnom životu. A moje mišljenje je da bi resocijalizacija zatvornika koji nemaju veze sa terorizmom i sa ekstremizmom, oni su posebna jedna kategorija. Dakle, ovi koji su počinili imovinska dela i tako slične stvari, da bi njihova resocijalizacija uspjela, potrebno je adekvatan neki sadržaj, upravo ovo što ste vi pričali. Međutim, tu se ceo naš region dosta razlikuje od zapadnog, zašto na zapadu svaki zatvorenik može zaradi jednu dobru platu u tom zatvoru i da na kraju posle nekoliko godina izađe sa nekim kapitalom i da sam pokrene taj neki biznis kojim se bavi u tom zatvoru. Kod nas je bilo vrlo aktualno, recimo u Sremskoj Mitrovici do pre nekoliko godina proizvodnja Ofingera. Oni su bili, ne znam, najveći proizvođač Ofingera u ovom delu Evrope, pa je to nešto stalo.
Ali, kažem, recimo u Švajcarskoj imate pojedine zatvore koje prave delove za smart, gde zatvornici zarađuju oko 1.500 franaka, mogu da zarade, mislim, mesečno, i da nakon toga čak mogu i da se zapošljavaju u tim kompanijama. Kod nas to, ne samo u Srbiji, nego u celom regionu, to za sada ne postoji. Jednostavno, mi ne pratimo taj standard, ni život, ni normalnih, običnih građana, samim tim ne pratimo ni standard zatvorenika. Tako da je iluzorno očekivati neki visok standard u zatvorima, bit će on, kako se bude povećavao standard i prosečna plata svakog građana, tako će se poboljšavati i njihov standard. Ne možete očekivati da sada država ulože, ne znam ja, neki veliki novac u zatvore, u, ne znam, rekonstrukcije i neki bolji uslov boraka, ajmo prvo mi da sredimo vrtiće, ajmo mi prvo sredimo bolnice, pa ćemo se posle baviti zatvornicom. To je neka logika. Verujem da jeste, ali kada pogledate u ovom trenutku, Evropska unija ulaže i u te vrtiće, i u škole, ali i u izgradnju novih zatvora, tako da mislim da tu postoji i novih, da, i proširenje postojećih kapaciteta, obnavljanje i zatvora, i psihijatrijskih ustanova, i brojnih drugih koje su bile zapuštene i zbog kojih smo nekako veoma često dobijali negativne ocene oni koji su posjećivali. Drugačije nismo ni mogli dobiti. I mislim da je to proces koji traje, ali mora zaista postojati negde razumevanje za svakog pojedinca, da razumemo i mi kao oni koji su u ovom trenutku, nadam se da ćemo i nastaviti da budemo na slobodi, da razumemo zaista potrebe oni koji se nalaze sa druge strane, to je i posete porodice, koliko je to bilo teško sada tokom COVID-a, a i ovo što ste razgovarali ranije o radnom angažmanu, on je vrlo često, kada razgovarate sa zatvorenicima, povezan sa korupcijom, znači da nekako se uvek traži neko malo davanje da bi oni imali pravo da rade, iako kada gledate zakon, zaista svako ko se nalazi u zatvorskoj nekoj jedinici, on ima pravo da se na taj način bavi nekim stvarima i da razmišlja o tome kako će izgledati njegov život ili njen život kada napusti zatvor. Da, i to je mnogo važno, i sada tu imamo neka određena, navodno, prava, mislim, koje ti ljudi bi trebali da budu zaštićeni bez obzira na sve ono što im je upisano, jel? I odsluženje, znači oni su odslužili, završili i sada bi želeli, neki od njih bi želeli da se vrate normalnom načinu života, ali kao da često upravo ta praksa, odnosno život kako izgleda kada izađu, ih ponovo navodi na kriminalna dela, zato što se često dešavalo da su im svuda vrata zatvorena prosto, ako im je to u dosijelu. Upravo to. To je jedan od najvećih problema, dakle, jako veliki broj poslodavaca, popunjenosti kapaciteta. Mislim, nakon odsluženja zatvorske kazne, jako veliki broj poslodavaca traži uverenje o osuđivanosti, neosuđivanosti i na osnovu ocene toga određuju da li će neko lice da zaposle. To meni kažu moji, da kažem, branjenici, moji bivši klijenti, da imaju veliki problem. Dakle, mi kao društvo nismo spremni da njih primimo nazad. Tako je, nismo spremni. Čak radimo suprotno. U krivičnom zakoniku stoji da ne sme da se traži, je li to uverenje. U zakonu o zaštiti podataka o ličnosti stoji da bi moglo da se traži i tako dalje. Negde smatra se da je opravdano ako će raditi u bezbednosnim strukturama ili sa financijama i tako dalje, ali sada većina njih traži. Problem je posle sa inkluzijom. Ja smatram da je druga stvar, dakle, u pitanju, ne bi trebalo da radimo na nekom sada proširivanju zatvorskih kapaciteta, nego već na alternativi, tako je, na smanjenju, na alternativi, na resocijalizaciji, na inkluziji i tako dalje, jer proširivanje znači udaljavanje tih lica i guranje u novi povrat. Da, naravno, ali mi sad zaista u čudnom smo trenutku, ovako, tokom COVID-a imali ste nedavno celu aferu sa Sky telefonima i mogućnost da dođete do ogromnog broja podataka, ljudi koji su bili aktivni u kriminalu. Evropska unija u ovom trenutku ima, čini mi se, milijardu poruka koje mora da analizira, u kojima se nalaze ovakvi razgovori, i to je jedan od razloga zbog čega malo dugoročnije razmišljaju, jer će zaista doći u posed ogromnog broja podataka zbog kojih bi pojedinci mogli da završe u zatvorima, što zbog droge koje su dilovali na veliko i nekih drugih, a verujem i korupcije i svega onoga što može nekako da dođe i do nas. Mi se sa korupcijom još uvijek nismo nekako jasno ni suočili, a kamoli razmišljali koji su nam kapaciteti zatvora. Dobro, da. Vas 87% je reklo da ne misli da će danski zatvor moći da funkcioniše po svojim pravilima na Kosovu, dok 13% vas veruje da to neće biti problem.
Od Evrope do Amerike mnogi zemlje imaju problem sa zatvorskim kapacitetima i traže rešenje za to. Koncept privatnih kaznenih ustanova postoji u nekim zemljama, mada se o tom pitanju vode debate. Kao odgovor na sve veći broj zatvorenika, nekoliko vlada širom sveta uvelo je privatne zatvore. Privatne zatvore vode privatne firme na osnovu sporazuma sa vladom. Opcije koje se koriste za osnivanje privatnih zatvora uključuju privatizaciju javnih ili izgradnju novih. Privatni zatvori postoje od 19. veka. U Americi je korištenje privatnih zatvora naglo poraslo za vreme Trumpa zbog produžetka zatvorske kazne za ulazak ilegalnih migranata na 5 godina. Ipak, u Americi sve više raste strah da su privatni zatvori nesigurni i nehumani. Američka unija za građanske slobode navela je da u privatnim zatvorima postoji nedostatak odgovornosti u načinu na koji se vode aktivnosti i upravlja sredstvima, a neki privatni zatvori optuženi su i za podmićivanje sudija. E pa dobro, ajmo u tih 5 rečenica, provežbali ste u ovom prvom krugu, a komentarisali ste sve vreme zapravo te podatke sa kojima ste i upoznati i zapravo zbog ogromnog broja zatvorenika upravo u državnim ustanovama, ovo što smo sad konstatovali, previše. I evo imamo tu temu američke korupcije zapravo u američkim zatvorima, pa sa federalnim vlastima i mogu da se otvore zatvori i sprovode kaznene mere protiv takozvanih lakših osuđenika. Često stručnjaci u izveštajima upozoravaju na bezbedonosne propuste, to ste također rekli, i nehumano postupanje prema zatvorenicima u takvim ustanovama. Da li su oni dobra opcija kako bi se rasteretili državni zatvori i ostvarila ušteda? To je zapravo druga tema o kojoj ćemo nastaviti da govorimo i naravno pozvati gledaoce da li biste podržali privatne zatvore u Srbiji. Šta kažete, šta je problem? Evo, mi smo samo uveli sa ovim podacima koje mi negde znamo da se otvara velika mogućnost za očigledno probleme kada govorimo. Sjedinjene Američke Države su pre nekoliko godina imala velikih problema sa nekoliko privatnih zatvora u smislu da je provaljena cela jedna šema koruptivna gde su policajci namjerno hapsili određene grupe ljudi, tačnije to su bili Afroamerikanci, koji su sudije osuđivale na drakonske kazne za krivična dela koja su oni pravili, znači totalno neprimerene kazne, jer su prethodno dobijali informacije sa terena da ti ljudi nemaju porodicu, da nemaju kome da se vrati, da nema ko da se buni, da nema ko da angažuje advokata. Slali su ih u privatne zatvore, gde je u privatnim zatvorima, bez obzira na dužinu kazne, upravnik imao pravo u nedogled da vam produžava kaznu ukoliko ne ispunjavate uslove. Da, bravo. Malo, pet i nešto. Milane, kako ti ovde vidiš, ovde se otvara i pitanje, mislim, i te mogućnosti da se tako nešto dogodi u Srbiji, to je jedan segment, a ovde sad imamo Ameriku za koju znamo, mislim, pogledavši i neki američki film, pa prosto da se ne lažemo negde. Amerika je zaista specifičan slučaj uz još neke... I uopšte da je odnos prema Afroamerikancima, mislim, neke druge zemlje, i za ogroman broj zatvorenika i uopšte olako davanje tako teških krivičnih sankcija. Srbija ima druge probleme, mislim da je pred nama zaista sve ono što je zakon predvideo kao alternativne sankcije i način na koji vi u stvari reformišete trenutno je sistem koji još uvek se mnogo više oslanja na te zatvore, a mnogo manje. To je jedna rečenica, ja ne pravim tačke. Gotovo. Evo, kako vi vidite ovaj koncept privatnih zatvora i kako bi oni funkcionisali konkretno kada je teritorija Srbije u pitanju? Ja ne mislim da se to planira u našoj zemlji, odnosno znam da se ne planira vezano za privatne zatvore. Kod nas se renoviraju postojeći kapaciteti, mislim da se trenutno čak i ne grade novi kapaciteti. Radi se na povećanju alternativnog načina izvršenja krivičnih sankcija i to kod nas zaista sad ima rezultate. To je pravi put. E da, možemo da otvorimo i tu temu upravo kada je to pravi put, jer zaista, koje su to sve alternativne? To je sad... Pa, alternativni vid sankcija, to je ta nanogica, famozna elektronski nadzor. Pa da, to je upravo najbolje rešenje. Nema potrebe da vam u zatvoru bude čovjek koji je napravio saobraćaju nezgodu i da ga tu u religijskom smislu bi mogu da ga radikalizuje neko, a u ovom kriminalnom smislu bi mogu neki pripadnik kriminalnog miljeja da ga uzme
jednu svoju organizovanu kriminalnu grupu i da posle imate upravo povratnike o kojima smo pričali. Kako funkcioniše ovaj sistem, Milene, hoću da pitam da se vratimo na te privatne zatvore, znam, i posvetit ćemo više vremena upravo tim alternativnim načinima, uslovno rečeno, odsluživanja svoje kazne, ali kakva su iskustva, da li smo Ameriku kao jedan kontrapunkt potpuno, ali sad ako govorimo o Evropi, da li postoje ovi modeli tih privatnih zatvora koji možda po nekom boljem standardu funkcionišu? I naravno, vi u zemljama koje zaista u potpunosti garantuju ljudska prava, skandinavskim i nekim drugim, vi imate potpuno drugačiji odnos. Nije ovo raširena praksa i ne znam, ne verujem zaista da će Srbija otvoriti to kao mogućnost. To su mnogo veća davanja iz budžeta i nekako na drugačiji način bi se formulisala cijela politika. Mislim da to u ovom trenutku još uvek smo daleko od toga. Daleko od toga. Hoću još malo da pričam o tim pravima, pa evo i vi iz te advokatske i strukture i onoga što je Milena kao zaštitnik ljudskih prava. Kako vi vidite stvari? Malo čas ste vas dvojice razmenili kao slažemo se oko svega, mogu nam biti drugačiji politički stavovi, ali ovo je priča očigledno oko koje se slažemo svi, da stvari mogu da se poprave. Naravno, vi odlazite u posetu, tim ljudima razgovarate sa njima i pretpostavljam nekako advokat nam je sve. Do trenutka dok nam porodica ne dođe, onda se to priča o nečem drugom, ali zaista u tom procesu i da se smanji kazna i da se požalimo na sve ono kakvi su uslovi. Kako vi vidite tu situaciju generalno? Dobro, mi advokati imamo, da kažem, malo više prava u odnosu na porodicu dok traje suđenje, jeli, dok je, dakle, neko u pritvoru, jer možemo praktično svaki dan da idemo u posetu i da uz određenu najavu ostanemo razumno neki period vremena, pa čak i do sat vremena. Porodica ima određene dane kojima ide, ima tačno šta može da odnese, kao da kaže, postoji mogućnost tamo neke kantine da se uplati neki novac, tako da iz godine u godinu se samo stanje poboljšava se i zdravstvena zaštita. Mislim, to odražava i standard, da kažem, naše države. Evo, recimo, pre 10 godina sam pričao baš na ovu temu, otprilike zatvorski dan je koštao državu po zatvoreniku koji nije bolestan, oko 15 eura. Sad već on košta oko 25 eura. Više se izdvaja za tu zdravstvenu zaštitu, iako najviše u samom zatvoru, najveći trošak je to obezbeđenje zatvora koje traje 0,24 sata. Kada govorimo o tim, sad opet, o bezbednosti i onome što sigurno znate, i toj nekoj praksi, evo, i Milan je to konstatovao, da ni ti ljudi koji su zaposleni zapravo u zatvorima nisu prezadovoljni ni uslovima, ni plate, u odnosu na sve ono što oni obezbeđuju, pa se tu otvara često, nažalost, prostor opet za koruptivne radnje. Složit ćete se, to jeste jedna vrsta iskustva, neke razmene za novac, da bi telefon ušao tu, da bi moglo da se komunicira ili da to postoji, da se ne lažemo. Naravno, to postoji svuda na svetu, postoji u Srbiji. Mi svake godine imamo i veliki broj pripadnika i MUP-a koji sam MUP hapsi na godišnjem nivou, tako imate i pripadnika zatvorske straže koji budu uhapšeni upravo zbog tih telefona, zbog unošenja droge, zbog omogućavanja nekih drugih beneficija na koje oni nemaju pravo. To je činjenica, to je svuda na svetu prisutno, protiv toga se treba boriti tako što će davati upravo tim zatvorskim čuvara. Prve svega odabirom kadrova zatvorskih čuvara. Oni moraju da prođu mnogo teže testove u smislu psihičkih testova i na kraju adekvatnom platom. Vi kada date nekome dobru veliku platu, vi imate sva prava da ga kažnjavate za najmanji prestup. Ukoliko mu date neku nisku platu, uglavnom šefovi, kao i u svakoj firmi, tolerišu neke niže prestupe, upravo gledaju kao pa ima malu platu, ajde, dobro, nema veze, pokrićemo to papirološki i tako dalje. Zatvori mogu biti vrlo osetljivi što se tiče toga i moja informacija je, slažem se sa gospodinom advokatom, upravo ta zdravstvena zaštita, ona je osnov svega, dostupnost lekova, dostupnost zdravstvene zaštite za bilo koju bolest, da se stvarno ne čeka sanitet sat vremena da ih preveze. Ja sam čak i predlagao da se u okviru svakog tog zatvora, nema ih mnogo, napravi jedna vrsta i hitne pomoći da to bude sa vozilom koji će stvarno moći da ih prevozi i da se poveća broj lekova koji mogu da se koji su im pristupačni na odmah, dakle da se takve stvari ne čekaju i izgraditi posebne kapacitete nekoliko to soba, to nisu neka strašna velika ulaganja upravo za izolaciju nekih tih težih bolesnika, da ne bude da u zatvorskoj bolnici imate neke sa beznačajnim povredama, ali zato eto imaju neku vezu pa su se tu našli, jer su mnogo bolji uslovi. Zatvorske bolnice su mnogo bolji uslovi nego što su u ćeliji. Da, to je tako.
tačno. Milane, evo još jedno pitanje pa ćemo se vratiti na tu Švedsku koja nam je nekako... Ali stvarno, pa evo šta sad kada i ljudi, predstavnici i Evropskog parlamenta i ljudi koji su uopšte nas posjećivali ovde, pretpostavljam da je jedno od važnih mesta da biste vidjeli situaciju u državi, da upravo jesu i kazneno-popravni domovi. Šta oni vide, šta oni zameraju, šta oni prepoznaju kao problem? Jer oni negde insistiraju na razgovoru sa zatvorenicima. Da, oni imaju pravo da razgovaraju sa zatvorenicima bez čuvara, kao i moje kolege koje se bave ljudskim pravima. Znači, to su standardi u kojima vi možete dobiti informaciju direktno od zatvorenika. To je nekoliko nivoa problema. Ovo jedan je nivo same korupcije, drugo je naravno nasilje koje se primenjuje, ne samo između čuvara i zatvorenika, nego i među zatvorenicima na koje se ne reaguje, i treće je zdravstvena zaštita. To su ta tri neka nivoa problema na koje oni ukazuju. Ima i pozitivnih primjera, naveo bih se samo maloletnički zatvor u Valjevu, koji ima zaista izuzetno posvećeno osoblje. Oni, čini mi se, mislim da su im i plate za nijansu drugačije, pa je možda to motivacija, iako znajući neke od njih, to su zaista ljudi koji su u potpunosti posvećeni tim mladim ljudima, razgovaraju sa njima i nakon izlaska iz zatvora i pokušavaju da spreče da ih neke grupe, veoma često i neke desničarske, angažuju i da ih onda na određen način manipulišu, što je vrlo slično ovom terorizmu o kome ste i vi pričali. O kome se priča, nikad ne znate kuda će to otići dalje. Postoji koncept u Švedskoj otvorenih zatvora. Šta on zapravo znači? Šta on podrazumava? Vi ste malo čas rekli ovo za Dansku, kako smo i počeli otvorili temu, da može eventualno da nastane problem to ako se budu ti godišnji odmori, kako upravo skandinavskih zemlja. Da odsluženja kazne, da možda ide, ne znam, 20 dana, koliko vi to znate bolje, ali 15-20 dana možda ide kući, normalno ukoliko dobije saglasnost zatvorske uprave, znate. Isto tako može se dobije slobodan vikend, ali da bi on dobio vikend, on prvo dobije, ne znam, 6 sati ili 8 sati, slobodno pa 12 sati, pa jedan dan. Da bi se napravila jedna vrsta poverenja, hajde da kažemo. Ne samo i poverenja, nego već, znate kako, kada je neko zatvoren godinama, njemu je strašno teško da se navikne na spoljni svet. Ti ljudi kada izađu posle, ja sam imao prilike da razgovaram sa jednom nevladinom organizacijom koji se upravo bavi time kada zatvorenici izađu iz zatvora sa njima, tim ljudima je problem da se nakon nekoliko godina snađu uopšte, sve se promenilo. Sve se promenilo, da, i pritom pogotovo dinamikom kojom se sada stvari menjaju. Zanimljiva mi je ta priča o Švedskoj, jer mi imamo sad potpuno tu kao otvorene zatvore bez ograda, gde postoji mogućnost da se donese garderoba, da se donese hrana, i to nekako nam sad deluje kao neki film za nas ovde sa ovih prostora. Kako mislite da se to uopšte postiglo u jednom sistemu, evo, poput Švedske ili nekih drugih skandinavskih zemalja? Šta je potrebno da se tako nešto, osim financija? Da. Mi imamo u jednom našem kazneno-popravnom zavodu situaciju sličnog tipa za osuđenike koji su osuđeni na kaznu zatvora do 6 meseci. Oni idu u kazneno-popravni dom u Padinskoj Skeli. To je takozvani, da kažem, zatvor poluzatvorenog tipa, gde vi imate te vikende, oni imaju svoje poljoprivredno gazdinstvo na kome rade i tako dalje. Za te neke lakše osuđenike mi imamo također u našoj zemlji tako jednu varijantu. Dobro, ali jel bi oni mogli negde u budućnosti, mislim, nekako da zažive u nekoj dinamici i da prosto imamo upravo za te osuđenike do 6 meseci ili lakših krivičnih dela počinioce upravo jedan ovakav koncept poput ovog u Padinskoj Skeli? Pa tu je sad bitno napraviti dobru jednu analizu. Glavna, da kažem, činjenica, glavna svrha izricanja zatvorske kazne jeste ograničenje slobode kretanja. Ukoliko vi to liberalizujete, vi gubite i samu suštinu kazne. Mislim, negde mora u nekom segmentu to da se što više liberalizujete, vi gubite... Da, gubite to, dajete više značaj na resocijalizaciji, na inkluziju i buduće društvo, ali, da kažem, malo slabite taj neki penalni karakter same te kazne. Milane, kako ti vidiš ovu situaciju, mogućnost za tako nešto uopšte, kada su ovi prostori u pitanju ipak nekako, malo pričamo i o mentalitetu i to da ne zaboravimo jednoj odgovornosti, ipak i kada su Šveđani konkretno u pitanju i njihovi zatvorenici drugačije, sad naravno kada ekipa iz Srbije stigne tamo, ali nekako se poštuju se ta pravila i ono, kažem, što sam rekla na početku, oni su zahvalni što uspevaju da tu odsluže kaznu pod svim tim uslovima. To jeste vezano sa opštim poštovanjem zakona, nekako još uvek nismo svakodnevno u kampanji da svaki od zakona mora da se poštuje, pa i ove obaveze koje se tiču samih zatvorenika. Drugo je pitanje alternativnih sankcija i mogućnosti da vi u stvari te one koji su
su naj... Da, onda da ne trčimo tu temu. Da, ne otvoram sledeću temu. Ali ima zaista pozitivnih primjera i ka tome i treba ići. Dobro, 94% vas nema poverenja u privatne zatvore, mada ih mi ovdje i nemamo, ali dobro. Samo 6% vas je glasalo i smatra da bi takve ustanove mogle da funkcionišu u Srbiji. Mali broj ljudi veruju, nekako smo navikli očigledno na rešetke. Neke druge primere nekih firmi koje svoje radnike ne puštaju, Ling Long i drugi, na koje također moje kolege reaguju, koje zaista nalikuju na zatvore. I to su druga pitanja koje treba otvarati. Znači, ljudska prava svakog pojedinca koji se nalazi u našoj zemlji pod bilo kom. Ali u potpunosti se slažem sa vama. Kratak break, pa onda ulazim u sledeću temu. Postoji čitava lepeza sankcija i mera koje se mogu prilagoditi svaku pojedincu i krivičnom delu koje je počinio, a ne samo kazna zatvora. Te druge mere se zovu alternativne sankcije i zasnivaju se na pretpostavci da se kažnjavanje u nekim slučajevima može postići uslovima van zatvora. Odlazak u zatvor nije jedina kazna koja može biti izrečena na sudu za počinjeno neko krivično delo. Postoje također i alternativne sankcije, čiji je značaj višestruk. Ovom vrstom kažnjavanja izbjegavaju se negativni efekti zatvaranja, ali se i smanjuje broj osuđenika u zatvorima, što podrazumeva uštedu sredstava iz budžeta. Najpoznatiji primjeri ovakvih sankcija su kućni zatvor i društveno koristan rad. Kućni zatvor je vrsta kazne, odnosno krivične sankcije, koju sud izriče presudom na kraju krivičnog postupka. Osuđenik kaznu umjesto u zatvorskoj ćeliji služi u sopstvenom domu uz određena prava i obaveze. Maksimalna kazna kućnog zatvora je godinu dana, a osuđeni ima mogućnost da nastavi sa školovanjem, studiranjem, kao i sa nastavkom radnog odnosa. Da bi nadležni mogli da kontrolišu da li neko poštuje zabranu napuštanja stana, uvedeni su sistemi za elektronski nadzor, odnosno nanogice. Kada je reč o društveno korisnom radu, kod nas stanovnici koji su osuđeni na ovu alternativnu sankciju angažovani su u javnim komunalnim preduzećima. U Evropi je tokom prošle godine povećana primjena alternativnih kaznenih mera bez lišavanja slobode, a u Srbiji se ovakve sankcije primenjuju tek poslednjih 10 godina. Mnoga istraživanja pokazuju da je kazna zatvorom skupa, to smo i konstatovali danas, i da ne ostvaruje zapravo očekivane efekte. S druge strane, primjenom druge vrste sankcija prema prestupnicima niskog rizika izbjegavaju se negativni efekti zatvaranja, odvajanja od porodice i smanjuje se društvena stigmatizacija osuđenika. Kod nas raste broj presuda sa alternativnim sankcijama, ali taj procenat je i dalje nizak u odnosu na druge zemlje u kojima se primenjuju ovakve mere. Šta nam nedostaje? Koji segment sistema treba ojačati? To nam je treća tema za danas i vi nam također pošaljite šta mislite na ovu temu, da li treba povećati broj van zatvorskih sankcija za osuđenike. Evo, idemo prvo u 5 rečenica, pa hajde da krenemo od vas, sad će to biti izazov za vas. Zaista, šta kažete na ovu temu, da li nam i šta negde nedostaje, pa ćemo je naravno proširiti da bismo imali veći broj ljudi koji bi na ovaj način odslužili svoju kaznu. Prvi put je ovaj vid sankcija, odnosno alternativno izvršenje, uvedeno 2006. godine, međutim, dok se nije čitava mreža poverenika u svim višim sudovima u Republici, kod ih ima 25, uspostavila, to se desilo tek 2014. nije ovaj sistem počeo da zažive na pravi način. Drugi deo je bio nabavka veće količine tih uređaja za odašiljača za praćenje, koji su, da kažem, skupi su na tržištu, oni koštaju oko 3000 eura po jednom komadu, ali se mogu koristiti više puta. Da kažem, i to je neki put koji vodi ka rešavanju. Dakle, pričamo o odsluženju kazne zatvora u kućnim uslovima. Bravo. Ono što hoću vas da pitam, evo i sad smo opet komentarisali dok je išao prilog, da ovo jeste benefit u mnogim slučajevima, pogotovo ako govorimo o lakšim, uslovno rečeno, prestupnicima, odnosno to je kazna do 2 godine. Šta mi dobijamo ovim, pa kao čitav taj sistem i kao država u smislu umanjenja troškova, čini mi se nekako, a opet i ne stigmatizati. Mislim da to ne treba gledati isključivo kroz novac, kroz troškove. Najveći benefit države je što mi smanjujemo mogućnost da neko u zatvorskim zidinama postane kriminalac, a koji se tu našao zahvaljujući nekoj možda i nesrećnoj situaciji ili nije znao kako drugačije da odreaguje i odreaguje tako kako odreaguje i dobio neku kaznu zatvora.
smatram da tu da treba podići na 2 godine, dakle, da ovaj mogućnost toga, i da uvesti novčane kazne, pogotovo za neke, recimo, privredne prestupe, saobraćajne nezgode, izračunati koliko košta jedan dan, pa naravno naplatiti to dosta više, i nekog čoveka zašto poslati u zatvor zbog saobraćajne nezgode, u kojoj, recimo, možda niko nije stradao, 6 meseci ili godinu dana u zatvor. I potpuno mu promeniti. Tako, i napraviti možda kriminalca od njega, a sa tim novcem, taj novac koji on uplati na račun, mi možemo da uložimo u bolje uslove ostalim zatvorenicima. Upravo tako, Milane, kako ti vidiš ovu temu i negde opet iz iskustva, nekako jeste relaksiranije i različitim ljudima se prosto dešavalo ovo iskustvo koje zaista ne pripadaju kriminalnom svetu, a opet znamo da nekako svi priželjkuju tu ranogicu ako je ikako moguće, jer je zaista lakše. Mi znamo, taj sistem ne funkcioniše još uvek savršeno, ti ja imamo zajedničke prijatelje koji su na taj način izvršavali krivične sankcije. To su stvari gde samo sistem treba unapređivati. Slažem se da treba proširiti opseg i pokušavati na druge načine u stvari da razgovarate. A najveći stvari problem, mislim da ne treba to vraćati na novac i na bilo šta drugo, jeste zaista što zatvor veoma često služi da se razmene vizit karte i da vi zaista uznapredujete u toj hijerarhiji, da od nekih sitnih kriminalaca postanete srednji i da samo lagano uletite u priču, da spoznate novu ekipu. Promeni život. I promeni život, da, upravo tako. Kako mislite i na koji način i kako sad to funkcioniše u praksi? Ko ima mogućnost da i kako se to uopšte odlučuje da ćemo moći da odslužimo kaznu na ovaj način, a ne u zatvorskim uslovima, odnosno kako, ono, iako načinimo neko krivično delo, možemo da računamo 100% da je nanugica, ovako što bi rekli. Uslov, zakonski uslov da budete najpre osuđeni na kaznu zatvora do godinu dana. Ukoliko ste osuđeni na tu kaznu zatvora, vi možete odslužiti u kućnim uslovima. Kućnim uslovima možete odslužiti tako što ćete imati taj elektronski nadzor, tu nanogicu, kojih nema puno u Srbiji. Mislim se 700 otprilike. Sa druge strane, imate mogućnost odsluživanja u kućnim uslovima bez tog elektronskog nadzora, ali i dalje postoji mogućnost provere. Na drugi način, tako što služba poverenika poziva, vrši nenajavljene posete, vrši najavljene posete telefonom, proverava da li je neko kući i tako dalje. Koliko dođe do određenih prestupa, može se opozvati taj način izvršenja kazne i da se ide na redovnu kaznu izvršenja zatvora. Ja bih se samo nadovezao jednom zanimljivom statistikom. Dakle, vezano za zatvorsku populaciju, stopa recidiva, odnosno povrata, je 57% kada se opet nađu nakon. Tu je začudo jako velik kod onih koji su imali kratke kazne zatvora, jer oni se na gore reformišu u tom nekom, da kažem, periodu. I veliki broj građana je to tokom pandemije, ako se sećate na početku kada se vraćali iz inostranstva, imali su taj sistem provera, znači morali su da budu u karantinu u stanu u kome se prijave, pa su ih policajci zvali, tako da neki su i na taj način spoznali kako možete zaista kontrolisati. Meni su svaki dan navratili su me zvali. Što? Iako sam narodni poslanik, tako da svaki dan su mi dolazili ili su me zvali. Svaki dan. Što baš? Pa eto, jednostavno tako, i ništa nisam imao protiv, pa sam tu. Da, koji su to još alternativni načini sankcija kada govorimo naravno o nameri da otužim? Meni se najviše sviđa taj društveno koristan rad. Aha. Ne znam zašto, ali mislim da je to možda pravi način da se neko oduži društvu, upravo zbog tih nekih lakših krivičnih dela, da radi sa decom u metanom razvoju, da radi sa gradskom čistoćom, da radi sa gradskom čistoćom, gradskim zelenima. Da, gradska čistoća, tačno, oni, sećam se, da, znam komšiju. Mislim, ima tu još različitih stvari koje mi sad ovde možemo u skafu da smislimo, čišćenje grafita, dakle, ima tu mnogo stvari koje su društveno korisne, koje mi vidimo svaki dan kao zašto niko to ne radi, e pa upravo bi taj ljudi mogli to da rade, i ja verujem da bi na taj način mogli da se i privukuju neka dodatna sredstva, baš upravo iz Evropske unije, za tako neke stvari. Malo čini mi se obrnuta situacija, s obzirom da koliko znam, u Njegoševu i oni klinci koji su tamo, većina njih je nosila nanogice do skoro, a sada čiste one grafite, tako da obrnulo se, da, mislim da mora malo poruka bude drugačija i zaista da se priča. Da, ali znam ja tvoj ljude, konkretno ovo što ste rekli kao dobar primer, upravo u tom saobraćajnom prekršaju, mislim, čovjek radi u ozbiljnoj američkoj kompaniji, ali dogodilo se to. Zakon je zakon.
metla i idemo lagano oko zemunske pijace svako jutro u 6, pa kad se to završi, onda se ide na posao. Da, ja bih dodao da Uprava za izvršenje krivičnih sankcija ima zaključene ugovore sa otprilike 140 javnih preduzeća u kojima ljudi koji su osuđeni na društveno korisni rad mogu da izvrše svoju tu kaznu. Jedan dan, odnosno 8 radnih sati se zamenjuje sa jednim danom zatvora. Postoje neki prekršaj za koji se dobijaju kazne, zatvori, krivična dela koje nisu, sad možda će to zvučiti preblago, ali nisu društveno opasna. Koja su to dela? Opasno je kada vi pucate ovde, recimo u vašem studiju, ali nije društveno opasno ako vam se desilo da ste napravili neki saobraćaj u nezgodu ili da ste nekim previdom načinili neki privredni prestup ili imat neki, mislim, društveno opasno, niste ugrozili život, to hoću da kažem. Ja bih rekao da je niži nivo društveno opasnosti, a ne da nije... Da, pa to sam mislio, nisam se lepo izrazio, znači. I to upravo takvim ljudima, a i takvi ljudi, verujte mi, u većem broju slučaja jesu u stvari društveno odgovorni i oni bi vrlo rado i prihvatili tako neku sankciju, pa čak i možda i duplu, 2 godine raditi društveno korisan rad umjesto robijati 6 meseci. To su sve neki načini na koji možemo da stimulišemo i mislim da je najbolji način da se smanji broj zatvorenika u zatvorima upravo to proširenje tog opsega za alternativne sankcije. Milane, evo sad kad govorimo, ti to pratiš, mislim, i sad naravno ljudi mogu da se obrate i tebi. Kada govorimo o tim kaznama, mi imamo neka opšta mesta, znaš, ono, da ne procenimo uopšte u sudskom procesu, kao to su papirologija, to je to delo i nekako kao da ne prepoznamo, niti se pozabavimo tom čovjeku. Čini mi se da u američkom sistemu malo to drugačije funkcioniše, mada je on okrutan po nekim drugim pitanjima. Za par minuta dobijete zaista visoke kazne. Da, ali da ovde zapravo imamo to nekako opšte mesto, kada govorimo o kaznama, ne uzimamo imajući ni razloge, ni da li pripadamo toj kategoriji ozbiljno, ne znam, zaposlenih ljudi negde, desilo se. Kako ti to izgleda u smislu upravo tih ljudskih prava i da li su ti se ljudi po tom pitanju obraćali? Jesu, ali ja bih ovde vratio opet i na medije i na mnogo veću stvari potrebu da se oni koji su unutar tog sistema, pre svega mislim i na tužioce i na sudije, da nekako pojašnjavaju zbog čega je kaznena politika blaga u pojedinim slučajima, zbog čega imate takav način izricanja krivičnih sankcija, da za neka veoma teška krivična dela vi dobijete zaista niske kazne, a s druge strane imate u medijima postupke koji se vode i gde javnost osuđuje pojedine ljudi, iako još uvijek nije ni započet krivični postupak ili nekako se zaista pojedinci linčuju i pre nego što dođe do tog sudskog postupka i protiv toga svako od nas mora se bori i u Narodnoj skupštini i u javnosti, pre svega nekako da pravosuđe preuzme mnogo aktivniju ulogu i da pojašnjava dok se stigu pojedinim postupcima, da li je pokrenuto nešto ili zaista govorimo samo o nekoj... Kada govorimo o tim proširenju alternativnih opcija, šta bi još moglo da bude u toj kategoriji? Evo, naveli smo 2, ok, sad imamo tih očigledno premali broj nanogica u ovom trenutku, imamo mogućnost tog društveno korisnog rada i eventualno šta još po primjeru nekih drugih zemalja? Ide se na to. Znači, to su vam 2/3 alternativnih kazni su upravo to. Dakle, u nekom segmentu može da se uplati neka novčana sredstva. Da, postoji i taj, to govorio, tako? Da se uplati neka novčana sredstva. Ali to može biti diskriminatorno. Zaista nekim ljudima, i to više treba vezivati za iznose zarada, možda i imovine, nekim ljudima pojedini iznosi zaista su beznačajni i mogu ih uopšte doživjeti kao nešto što i nije sankcija, a nekima je zaista neki iznos. Je li poenta kazne da se prilagodi svakom pojedincu? Da. Vi to imate. Vi imate zemlje u kojima se i za saobraćajne prekršaje izriče kazna koja se razmena vašoj zaradi. Tako da nije sve jedno da li vi vozite 200 na sat u nekom automobilu koji košta 200.000 evra ili vozite nekog juga u kome pokušavate da stignete na božićni ručak. Recimo u Japanu smo imali jedan slučaj da se jedan milijarder 2-3 godine švercovao metrom i njemu je razrezana na kaznu nekoliko miliona eura. Dolara, pardon. Upravo zbog toga što je sud procenio njegovo imovinsko stanje, rekao je
u stilu previše ste bezobrazni, a pošto ste veoma bogati, platit ćete veoma veliku kaznu, da damo primjer drugih. A neki građan bi platio možda recimo 1000 dolara, 2000, on je platio nekoliko miliona kaznu i nije se žalio. I nije se žalio. Vidim osmeh u tvom licu, tako da očigledno priželjkuješ takav način. Pa ne, u suštini, jer zaista treba meriti, to jesu različite. Svakom pono kao, kako da kažem, i po zasluzi, ali opet i nekako relaksirajući, jer mi je sad ovaj porazio ovaj podatak u 57% ljudi koji postaju kao iz nekog malog mini, nekog prekrešaja, zapravo se implementiraju i zapravo postaju ono članovi organizovanih kriminalnih grupa. Mislim da nije dobro i da treba negdje insistirati u budućnosti. Vi to možete sa vaše pozicije, čini mi se, upravo na ovoj vrsti alternativnih sankcija i da se one nekako prošire u budućnosti. Apsolutno. To su i također službe bezbednosti koje moraju time da se bave, način na koji se pojedini ti mladi ljudi, naročito pominjam to Valjevo i neke druge. Postoje svetli primjeri. Da, postoje, ali opet ima i tu primjera da vi kada izađete, da pokušavaju naravno ljudi koji su se njima bavili dok su bili u instituciji da se bave i kasnije, ali veoma često ih slične grupe mobilišu, kažem, veoma često to i neke ekstremističke grupe, tako da nalikuje na toj i tome što se, protiv čega se zalažemo zaista u celom regionu, borba protiv terorizma i mogućnosti da nekoga iz tih malih krivičnih dela premestite u nekoga ko će izvršiti teška krivična dela. Ja se vidim da sam gospodinu dok mi je misao tu. Ja bih predložio meru da se motivišu privrednici da zapošljavaju ljude kojima je to recimo bio prva kazna, prvi prekršaj, da im se da neka motivacija da upravo te ljude zapošljavaju kroz, ne znam, razne donacije, smanjenje poreza na dohodak ili tako nekih stvari. A do koga je sve to onda? Jer se stiče utisak da je još malo. Do propisa. Do propisa, zaista. Morate imati svest prvo i da negde i javnost, ja se nadam da će ova emisija tome doprineti, da imamo svest o tome koji su problemi sa kojima se zatvorenici suočavaju nakon izlaska iz osluženja cele kazne i kako uopšte razviti tu solidarnost i negde ono što nam provejava vrlo često, a retko spominjamo, to je poverenje. Vi morate imati poverenje u svakog čoveka. Pre toga, ukoliko ga nemate, onda će u stvari mnogo češće i da se vrati u izvršenje. Ja bih dodao, pored tog ekonomskog, da kažem, momenta koji je jako bitan nakon izlaska, tokom trajanja, izdržavanja redovne zatvorske kazne, vrlo često se poremete i porodični odnosi. Dolazi do razvoda, pogotovo kada je kazna zatvorena preko godinu dana, evo tu sam isto pogledao, to me zanimalo, preko 70% je tu razvoda kad je kazna zatvora u par godina ili tako da kažem duže. Tako da ono poremeti i taj... To kad ste u vojsci pa vas devojka ostavi. Tako je, tako je, jer vas osudi i ona na neki način. Tako da možda i tu treba, da kažem, pričati sociolozi malo time da se bave i tako dalje. Tako da rasture si porodice kada se neko odvoji na tako veliko. Također, mislim, vi imate sistem centara za socijalni rad koji bi trebalo u stvari da rade sa porodicom u tom trenutku, tako da imaju povećanu pažnju kako bi i ti porodični odnosi između dece, ukoliko ih zatvorenik ima. Da, ono što Mila, ne znam kako je tvoje iskustvo i vaše, kakvo iskustvo, a i vaše, ono što sam ja imala priliku da čujem da često poseta porodice može da bude vrlo traumatična u smislu čitavog, postoji ta provera, ali postoji način kada dođeš sa detetom od 2 ili 3 godine, da li ćeš baš njega grubo proveravati, mislim, od toga da li je nešto unešeno. A što je svuda na svetu isto tako? Verujte mi, ja sam pre mjesec dana... Ja sam pre 20 dana bio u Berlinu na jednoj veoma važnoj konferenciji bezbednostnoj i ispred mene su ženu na aerodromu kad smo dolazili u Berlin, žena je Nemica, ima nemački pasoš, dete ima nemački pasoš, vidite da su onako skroz, mislim, normalni, dete su bukvalno odvedli u jednu prostoriju gde su pregledali to dete onako detaljno i tu ženu. Tako da ti jednostavno previše je bilo svuda na svetu propusta, unosila se i droga i oružje, naročito sečiva, jednostavno to mora tako da bude. Da li je stresno za dete? Ali mora grubo, jel mora sa povišenim tonom? Ja nisam, kada sam bio u dve poste, nisam vidio da se zatvorska straža grubo odnosi prema deci. Ono što je mnogo bolje, to je prilagoditi prostorije gde roditelji sa decom dolaze, majke uglavnom, naravno, sa decom, da to bude nešto šarano igrački. Tako i jest u Amsterdamu, zaista je jedan od onako najzloglašenijih zatvora. Ja sam bio meni koji sam išao u radnu posetu, ne nekom detetu od 6-7 godina da vidi oca ili još gore majku u zatvoru. Mi smo imali situaciju da je dete bukvalno prestalo da govori od tog trenutka, od te prve posete kada je sa mamom otišla u posetu. Ali o tome su roditelji trebali da razmišljaju prema što su počinili krivično delo. Da.
Sad, dobro. To znamo. Pre svega je to društvena odgovornost, misliti na svoje bližnje. Pa to je društvena odgovornost, da, ali ni ovaj podatak baš nije toliko optimističan kad govorimo o prenatrpanosti zatvora. Čini mi se da onda kada govorimo o bezbednosti i uopšte potrebom i bavljanjem kriminalom, gde smo tu? Šta se tu dešava? Šta se tu povećava broj? Naravno da se povećava broj. Mi moramo, svaki problem zatvorenika može se gledati kao pojedinačni problem tog čoveka, odnosno te porodice. Ali kad vi skupite sve zatvorenike u Srbiji, to postaje globalni problem, odnosno društveni problem, i to je bezbednostni izazov za našu državu. I zato treba smanjiti broj zatvorenika kroz to proširenje opsega tih sankcija, jer će tako sami tim država imati svake godine sve manje povratnika i bit će sve bezbednija. I upravo ovih vidova sankcija, ovo što smo pričali, nekako da se ta kategorizacija napravi u budućnosti, a opet i da se uloži u veći broj nanogica, zapravo da postoji mogućnost. Da, kada govorimo uopšte i o nanogicama, ono što je iskustvo, one su nekako relaksirajuće. Zašto? Zato što postoji dobro organizovan sistem, da ljudi koji su zaposleni na određenim projektima moraju da rade, mi smo imali tu situaciju, vrlo se izlazi u susret njima, kako bih rekla, zapravo odete kod žene ili čoveka koji je zadužen da vas prati i onda kažete, ja narednih 7 sati nešto moram da radim, i postoji ta opcija da vi zapravo dok uslužujete kaznu možete i da funkcionišete poslovno. Tako je. Prvo, oni imaju, da kažem, ta prava vezana za izlazak, slično kao, ajde da kažem, u zatvor, oni imaju unutra kruga prava, ni da se prošete. Oni koji služuju kaznu u kućnim uslovima imaju mogućnost 2 sata dnevno izlaska napolje. Ukoliko uče, na studijama su, ukoliko su u radnom odnosu, ukoliko imaju neke sezonske poljoprivredne radove, oni imaju mogućnost da izađu. U tom periodu mogu te poslove obaviti, onda posle toga moraju da se jeli vrate, jer funkcioniše po sistemu odašiljača ta nanogica. Šta, evo, za kraj, toliko mi daju vremena, ja bih vas pitala što da inspirativni ste mi danas, sva trojica, ali i ova oblast, uopšte, o kojoj se tako malo govori, a nekako se ipak i neki mali paklovi dešavaju u okviru upravo tih ustanova koje jesu kazneno popravne, sve shvatam, ali može i na drugačiji način, Švedska nam je primjer za to, a i Danska će biti kada budu stigli, ali šta u sistemu, onako, jedna tačka koja je sad na kojoj treba da obratimo pažnju? Pa izmene zakona da se pojedine stvari o kojim smo večeras danas govorili da se uvedu, mislim da je to dobro i da se ide ka alternativnim sankcijama. Šta vi kažete? Odvojiti u grupnim ćelijama zatvorenike koji su prvi put od povratnika, jer tako se dolazi do uključivanja njih u kriminalne grupe, kao što se svuda u svetu, naročito u Velikoj Britaniji, zatvornici koji su došli prvi put u zatvor bili radikalizovani u svrhe ekstremizma i terorizma. Znači, one koje je prvi put došli u zatvor ne treba da bude u grupnoj ćeliji zajedno sa ljudima koji su tu povratnici, da ga oni ne bi vukli u kriminalnu grupu. Vaš zaključak? Najviše vezano za ovaj kućni zatvor, povećati sa ovim, dakle, kada su osuđeni sa 1 na 2 godine, mislim da je to ključ u ovom trenutku. Odmah bih efikasno, došli bismo do rešenja 2 cilja. Jedan cilj jeftinije bi bilo i drugi cilj, ljudi bi se pre ovde resocijalizovali. Resocijalizacija, to je takođe jedna od tema. Inspirativno. Bezbednostna, a ne bezbedonosna. Da, bezbednostna. Zato što sam o tome juče i tweetovao da veoma često, pa čak i naši. Hvala veliko. Hvala veliko što ste bili oko pod. Bilo je zaista zadovoljstvo prosto čuti iz različitih segmenta, a opet ste svi vrlo profesionalni u obavljanju svojih zadataka. 65% vas smatra da ima prostora za smanjenje zatvorske kazne, a povećavanje presuda sa drugačijim sankcijama, dok je 35% vas odgovorilo da ne treba povećavati ovaj procenat. Imamo tu sad različita i podeljena mišljenja, ostalom kao i uvek kada je Srbija u pitanju. Hvala vam najlepše što ste bili tu. Hvala. I da, ovo je vest koja je meni bila baš zanimljiva, privatno sam je pročitala, a po izboru naše urednice danas. Po prvi put u istoriji predstavljeno je verno prikazano digitalno lice praistorijskog čoveka iz Lepenskog vira. Revolucionarni projekat je u pitanju srpskih naučnika i inovatora, i ovo su imali priliku da vide posetioci paviljona Srbije na Expo 2020 u Dubaju. Telo je animirano i oživljeno uz pomoć vrhunske tehnologije razvijene u Srbiji. Osim realističnog 3D modela praistorijskog čoveka, domaći naučnici su ga oživeli zapravo uz pomoć gaming kompanije. Obratite pažnju.
Nakon 10.000 godina sada možemo verodostojno gledati u našeg pretka iz Lepenskog vira, koji je zaista živeo na obalama Dunava. Tim koji je radio na virtuelnom oživljavanju pećinskog čoveka u potpunosti je razvio revolucionarni pristup korišćenju podataka koji se mogu dobiti analizom drevnih ljudskih skeletnih ostataka. Mi smo zapravo uspeli da napravimo digitalni biokinetički model i da prvi put možemo da vidimo kako izgleda lice jednog drevnog čoveka kada pokazuje svoje emocije, kada se smeje ili plače. U Dubaju posetioci imaće takođe jedinstvenu priliku da uspostavi interakciju sa našim praistorijskim čovekom i to tako što će mu prići sa telefonom i način na koji mu se obrate putem menjanja facijalnih ekspresija, dakle ako mu se nasmeše, on će osmehom i uzvratiti, tako da će po prvi put moderno čovečanstvo moći ne samo da vidi kako izgleda drevno biće kada pokazuje emocije, nego da emocije sa njim i razmenjuje. Lobanja ovog čoveka čuva se u laboratoriji na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Antropološke analize skeleta pokazale su da je taj čovek živeo oko 55 godina, da je bio visok 178 cm, težak oko 70 kg i da se hranio prvenstveno ribom. Ovo je veliki dan za Srbiju, za naše predstavljanje u Dubaju na Expo-u. Izuzetno smo ponosni na to i, kao što rekoh, privlačimo veliku pažnju. Narednih 3,5 meseca svaki posetilac našeg paviljona moći da vidi i proba da komunicira sa pravim praistorijskim čovekom prvi put ikada. Za forenzičku rekonstrukciju lica na osnovu kostiju lobanje bio je zadužen Oskar Nilsson, stručnjak iz Švedske. Jugoslav Pandić sa instituta BioSense bio je zadužen za 3D skeniranje lobanje i izradu štampane verzije lobanje na kojoj je vršena rekonstrukcija, kao i za izradu 3D modela rekonstruisanog lica. Milica Tomić bila je zadužena za pokretanje biokinetičkog modela. Ulazimo u segment koji je posveđen navodno tuđim poslima, u stvari viš našem poslu, a ismevamo nečiji naglasak, arogantno ispravljamo kada nam se učini da neko nije dobro akcentovao reč. Ko su jezički čistunci i da li uopšte znamo mi pravila? Moja gošća se trudi da sve što treba znati o maternjem jeziku predstavi deci na zanimljiv način, bez arogancije. Zato smo baš nju pozvali, a sa mnom je dr. Vesna Vojvodić, profesorka srpskog jezika i književnosti, na moje veliko zaista zadovoljstvo. Uključite se i vi putem telefona i recite da li vas iritira, a uključite se iz čitave Srbije, ako vas neko, pogotovo ako ste sa juga, ako vas neko ispravi zbog akcenta, mislim, generalno, baš bih voljela da vas čujem. Vesna, dobar dan. Hvala, veliko mi je zadovoljstvo što ste tu, ostavili ste jak utisak vašim prošlim gostovanjem i nekako kada su takvi gosti u pitanju, uvijek bude malo vremena za ono što želimo da kažemo. Ali evo, nekako smo malo i sad nas dve privatno prokomentarisale i nećete da mi zamerite ako nešto pogrešim u akcentovanju danas popodne. Taman posla. Reč je zapravo o jednoj normi, jezičkoj normi, koja se, bojim se, posljednjih dana u našoj javnosti percipira tako kao da je apsolutno merilo ili indikator čovekove opšte obrazovanosti. Jezička norma tako je koncipirana da ona podrazumeva i poznavanje akcentuacije, ali i pravopisne norme i tako dalje. Ali znate, jezička kultura podrazumeva i onu vrstu slušanja sagovornika, uvažavanja, poštovanja, zatim čitanje dela, tako da mislim da i pitanje kojim ste započeli ovaj blok u emisiji dovoljno kazuje o tome da nema nikakvog razloga da se bilo ko oseti pozvan da zbog toga što je uvažio određenu normu, i to sigurna sam ne u potpunosti nego u nekom njenom delu, treba da se oseća da je njegova opšta kultura ili jezička kultura do te mere iznad sagovornika da može da se ponaša vrlo arogantno. Da, upravo tako, i ja sticam okolnosti, eto, kao malo kroz to glumačko iskustvo, pa jesmo učili akcentovanje i to je veliki izazov za glumce, ali to je opet s druge strane, pa baš izazov kada govorimo o različitim akcentima delova Srbije i ta prava mera, hajde to da kažemo, ali to u glumačkom smislu. Mi sada kada govorimo o jeziku, to je nešto što je živo, što je promenljivo, i vi to najbolje znate jer sada imate nove i nove generacije.
generacije učenika koje komuniciraju na jedan potpuno drugačiji način. A opet, sa druge strane, meni bude uzbudljivo da čujem različite akcente, da li je to Valjevo, da li je to jug Srbije. I postoji sad ta neka, neke predrasude i stereotipi, to kao gde se najbolje, mislim, taj kao izvorni srpski jezik govori kada je teritorija naše zemlje u pitanju. Je li to malo zabluda, mislim, kako vi na to gledate? Evo kako stvari stoje. Činjenica je da je u 19. veku Vuk Karadžić, zbog činjenice da je velika narodna tradicija ostvarena na istočno-hercegovačkom dijalektu, i sa druge strane da taj dijalekat podrazumeva i prepoznaje 4 akcenta i 7 padeža, odlučio se da osnov našeg standardnog jezika upravo fokusira na tom dijalektu. Docnije su ljudi koji su se bavili jezikom procenili da i šumadijsko-vojvođanski dijalekat može sa svojim ekavskim izgovorom takođe da bude osnov standardizacije, ali ne zaboravimo. Ne samo da veliki broj govornika srpskog jezika živi, misli, voli i osjeća i druga osjećanja i na zetsko-južno-sandžačkom dijalektu i kosovsko-resavskom i prizrensko-timočkom, nego na tim dijalektima postoji divna književnost, tako da zaista ne smatram da je u redu da mi na jednoj strani u javnom diskursu, znate, imamo stereotipe koji kažu divno je što nam je jezik bogat i različit, ali zato ako neko pogreši kad je reč o akcenatskoj normi, to je onda polje gde ćemo videti ko je obrazovan, a ko nije. A šta ćemo onda reći? Naprimer, za delo Bore Stankovića, koje i moji đaci treba da čite u originalu, kako će da razumeju taj žal za mladost? Žal za mladost, da. Kako će da razumeju završnu scenu u kojoj, recimo, Mitke kaže Koštani one velike istine o životu, kude Koštan? Ne možete to reći kuda Koštana. To nema tu dušu. Mi svi znamo da to nije sada deo norma. Šta to znači? Da ako mi dođe učenik odatle, da treba nadmeno prema njemu? Apsolutno ne. Jel mi sad, Vesna, sedimo ili sedimo? Dozvoljeno i jedno i drugo, ako me pitate za normu, ja sam čak bila onako iznenađena kada je pre izvesnog vremena i naš predsjednik našao za shodno da opomene jednog političara da, jel, ne može, bežimo, nego bežimo, ali zapravo stvar je u tome da je to dublet. Čak i ne mislim. I kada neko u svom, jel, kolokvijalnom govoru ogreši se o normu, ja se čak, verujte mi, nekada namerno ogrešim o normu. Ja vam tvrdim da normativisti koji se bave normom akcenatskom ne idu na pijac da kupe paradajz. Ja ga ne kupujem, ne znam da li vi. Ja kupim paradajz, zar ne? Zatim mene zanima šta će da odluči parlament. Nisam sigurna da me zanima parlament. Dakle, sad malo šalo i na stranu, mi nekako preterujemo šta je zapravo prava mera. Mera jeste da se u medijima treba voditi idejom šta je norma, jel? Ali u onoj meri u kojoj ta norma i gledaocima deluje kao nešto prihvatljivo, tu naravno javni servis izuzimam, što se meni tiče, oni treba da budu, zato i jesu plaćeni, neka bude javni servis, ali ne kada im dođe gost. Šta bi se dogodilo? Da je, na primjer, došao gost koji govori kosovsko-resavskim dijalektom. Pa ja mislim da bi on bio najuren iz tog studija. Kako to zvuči? Pa to vam, na primjer, zvuči kao dela Dragoslava Mihajlovića. Znači, nije Petrin venac, nego Petrin. Petrin venac. Pa vi morate da čujete kako živi Petrija. Da, iza Petrija su baš izazovni na ti akcent. I sad je ta razlika, jel, da li je norma nešto što je prirodni zakon? Znamo da nije. Mi možemo sad o Njutnovim zakonima da mislimo ovo ili ono, ali oni su u prirodi utemeljeni. A kada je reč o jezičkoj normi, posebno o akcenatskoj, znate, to je stvar društvenog konstrukta, to je dogovor. Šta je akcentovanje, šta dijalekt, a šta su te važne dužine izgovaranja reči?
Jel možete to da nam objasnite? Da, pa imamo 5 dijalekata kad je reč o korisnicima i o govornicima srpskog jezika. Od tih 5 dijalekata 2 su ušla u standardni književni jezik ili kolokvijalno rečeno. Ta 2 dijalekta podrazumevaju osnovu za normu, odnosno za propisivanje onoga što je pravilno. U okviru mnogih normi, nemamo mi samo akcenatsku, imamo i pravopisnu, imamo i leksičku normu, ali evo sada zanimljiv slučaj, recimo leksička norma koja nekada deluje kruto, na primjer dozvoljava, zamislite, da se kaže oba dva. Kako sad to? A nije oba. Meni je dovoljno oba, ako su moja... Oba prijatelja bila prisutna, ne moram da naglasim da su bila i oba pa dva. Ali kad je reč o akcenatskoj, rekoh već da naša ta dva dijalekta prepoznaju i 7 padeža, naravno određene dužine kad se akcentuje, i 4 akcenatski sistem, i tu postoji nekoliko važnih pravila. Ali... Lako ćete vi, ja sa đacima nekada šale radi, opkladim se u 15 minuta da ću da ih naučim tim pravilima. Da, ne znam, jednosložne reči mogu imati samo silazne akcente, da višesložne reči koje su akcentovane na nekom unutarnjem slogu mogu imati samo uzlazne i tako dalje. To nije sporno. Šta ćemo da radimo sa onim rečima koje dolaze iz stranih jezika? E tu je, kako bi rekli moji đaci, kvaka, i u onom pismu RTS-a koje kaže kako se oni vode normom koja je važila još za vreme Vuka i Daničića. Pa kod je Vuk ili Daničić razmišljao o dokumentu, o ne znam, 4 vatrogasaca, o kontinentu, ne. Kontinentu ili kontinentu? Ma, molim se, ja kažem kontinent, a evo sad zašto. Normativisti bi valjalo malo da oslušnu jezičku praksu. A sad ću vam reći, to nije... A praksa je ono što mi živimo, zapravo način na koji govorimo. Tako je. To naravno znači, neka na javnom servisu se apsolutno poštuje norma, ali to nije razlog da mi drugi građani koji nekada iz neznanja ili ponekada namerno, kao taj paradajz, kršimo tu normu, treba da se osetimo da smo manje obrazovani. To nikako. Ali... normativisti bi mogli da oslušnu praksu, i znate kako je Dositej Obradović reagovao, govoreći o jeziku, o stanju jeziku koje on zateko, on je govorio. Kaže ovako, koja je nami korist od jezika kojeg jedva 1 od 10.000 zna? E sad ja pravim analogiju. Da, analogiju. Koja je nama korist od te krute norme koju od 8 miliona Srba, pitanje je koliko govornika i u svom privatnom životu kaže, jel, pravilno. To je sada zadatak za normativiste. Imamo nekoga na vezi. Nekog smo zainteresovali za ovu temu i evo, slušamo vas pažljivo i želimo vam naravno dobroveče. Dobroveče, Željko ovde. Dobroveče, Željko. Javio sam se prvo zbog toga što baš mislim da sam sagovornik za ovu temu. Ja sam iz kraja despotovačkog, odnosno to je taj resovsko-kosovski, čini mi se naj i smešnim drugim ljudima koji ne govore tako. E sad ovo što sam ja rekao govore, to mi malo ostalo, odnosno kad sam upisao fakultet fiziku u Beogradu, ja sam tu naišao na taj neki kulturološki jaz, ali ja sam se trudio da padeže ne grešim, a nisam se uopšte trudio da ja pričam nešto sad drugačije, pa da uđem u nešto da baš zbog toga ispadnem smešan. I sada evo čet, ja pričam da ispadnem, ja imam devojku umjesto devojku, ali recimo Beograđani su uopšte nisam imao ja neki otpor, baš su se družili sa mnom, prihvatili su me super, baš zbog toga što nisam na silu se trudio da to menja. Bravo, Željko. Tako da, ja sam da kažem, ja sam se uzdao u svoju opštu kulturu, isticao sam se u našu istoriju, kod nas je ta rasovska pretisiračka škola bila, u manastiru Manasi, tako da sam ja to pravdao, a sad što tiče akcenta, ja sam iz prirodnih nauka, ja razumem ovo sve, te norme i sve, ali priznajem, ja nisam, i kad bih htio da ispravim svoj akcenat, ja nisam siguran da li bi to na pravi način uradio. Nema potrebe to da radite, Željko, odmah da vam kažem. Uopšte nema potrebe to da činite, divno zvučite i baš nam je nekako bilo lepo slušati vas, bez sve šale.
Da. Da. E, hvala vam veliko. Hvala vam veliko što ste se uključili. Smem li da kažem nešto u vezi sa ovim? Vidite, zvanična norma određuje da se standardni jezik književni mora upotrebljavati, kako govori u pisanju, u institucijama kulture. To podrazumeva da na teritoriji cele Srbije, a i van Srbije gde se distribuiraju recimo udžbenici ili štampa, jel? Dakle, ili gde je javni servis dostupan, da ćete vi u tim segmentima kulture, kao što je recimo naše institucije, tu treba da u pisanju i u govoru bude norma prihvaćena. To naravno znači da naša deca koja uče, na primjer, u onim krajevima Srbije gde se u porodicama govori prizrensko-timočkim, kosovsko-resavskim, zetsko-južno-sančačkim, oni imaju duplo teži posao, jer će njima udžbenik za hemiju ili udžbenik čitanka, jel, biti pisani istim jezikom, odnosno istim dijalektima kao što je to u Beogradu, Novom Sadu, dakle bilo gde drugde. To znači da oni kada dolaze na malu maturu ili kada treba da odgovaraju na časovima, moraju da se izražavaju na način... Pa kako sad vi to prevazilazite kao profesor srpskog jezika? Pa, šta činite? Tu je mnogo veća... A da budete opet nežni. Tako je. A prema njima je jako važno u tom periodu. Tu treba pre svega biti dobar pedagog i razumeti da taj mlad čovek već ima određenu poteškoću da uči iz onih materijala koji nisu na dijalektu koji je sticajem okolnosti, jel tako, ostao van standardne norme. To se sve da naučiti, to nije sporno, ali ponavljam, nema potrebe za onom vrstom osjećanja koje je poniklo na nekakvom većem obrazovanju. Uslovno rečeno, to je sve diskutabilno. Sa druge strane, postoji divna i razvijena dijalekatska književnost i ono što ja sigurno zastupam jeste činjenica da ljudi koji u svom privatnom životu ostvaruju komunikaciju apsolutno mogu i treba da neguju svoje dijalekatske različitosti. Čak kad ste me pitali za govor, govor je uži pojam nego što je dijalekat. Vi imate recimo govor grada određen. Naprimjer, ovaj naš prepoznatljivi beogradski govor sa ovim otvorenim E. Ali meni to često primećuju, ali prosto tako se u kući govorilo, pa nekako i kroz školu i ništa nije nametnuto. Već je to nešto tako kako ja čujem. Život građana koji ne treba sada da zamre na onim dijalektima i onim govorima koji nisu standardizovani i zvaničnu komunikaciju, jer vi naravno ja očekujemo ako nam se obrati elektrodistribucija sa nekim uvećanjem računa, ako nam dođe primera radi neko rešenje po žalbi iz suda, da to ipak bude pisano normiranim jezikom. Jasno. Malo bi nam bilo teže da bude ispisano prizrensko-timočkim, jer ne bismo se možda tu snašle, jer je standard ono gde treba svi da se snalazimo. To mi je potpuno jasno. Ali kada su zvanični dokumenti, kada je uopšte da udžbenici i sve... To potpuno mi je jasno, a pogotovo sad i za vas je izazov kao nastavnika i profesora da zapravo kroz sa decom koje možda drugačije akcentuju ili su iz tih zajednica, da lagano to prelazite i evo meni je divan primjer bio ovog mladog čoveka koji je zapravo bio tako duhovit svojoj ekipi, a vrlo uspešan u profesiji kojom se bavi zato što otišao u pravcu. To je moguće, jako je samo... Imamo nekoga na vezi, izazvalo je pažnju ovo vaše gostovanje. Halo, dobroveče vam, želimo i dobrodošlicu. Dobroveče, pozdrav svima u studiju. Zovem iz Ranje, ja sam Marković Branka, profesor srpskog jezika i književnosti u tehničkoj školi. Dobro. Tema je veoma zanimljiva, ono bi samo pitala malo pre vaša gošća, rekla teritorija. Pa kako to teritorija kad bi trebalo teritorija? Šalim se, naravno. Znači, ovo stalno govore. Znači, to je isto slučaj sa kategorija Australija, Aleksandar. Ja sam u Vranju i moja ćerka se zove Aleksandra i bilo bi veoma smešno da ja sa terase pozovem moju ćerku i kažem, Aleksandra, gde si? Znate koliko bi mi se smejali okolo. Tema je odlična, imate odličnog sagovornika. Znam. Zaista je ovako nešto bilo potrebno, nekulturno je i slažem se sa vama
prekidati ljude, naročito javno koji gostuju. Oni su došli ko zna odakle, iz kojih krajeva gde ima standardnog književnog jezika, ali zbog govora to se malo razlikuje i neprijatno je tako prekidati ljude. Evo recimo mi u Vranju imamo jedan divan govor, vranjski, južnomoravski dijalekat. Ja sam profesor u školi i zamislite recimo da ja non stop uzmem i počnem tako da prekidam svoje đake, oni krenu nešto naučili, jedva nešto naučili da kažu, ja sad nemoj tako da akcentuješ, nemoj tako molim te, nemoj ovako, 4 akcenta treba, akcentuj majka, nemoj da kažeš majka, akcentuj kontinent, nemoj da akcentuješ, znači zaista radio televizija Srbije preteruje, ja čak i ne mislim da se kaže televizija, ja sam pre neki dan slušala Miću Orlovića koji je govorio televizija. Da. Znači, ne znam o čemu se radi, to je neka moda, pomodarstvo prosto sada u ovo novije vreme, čak i mi recimo iz provincija kada dođemo u prestonicu i krenemo sa pričom, to je sad bilo i sa Šerenicom skoro, znači nas nekako spuštaju kao da mi nismo deo sadašnje Srbije, zaista nema razloga. Dijalekat kosovsko-resavski, prizrensko-timočki i ostali. Ma to je, mislim, nekako, otkud znam, bogatstvo. Mislim i kažem uvek sada, evo sad, dinamično se snimaju serije sa različitih, zapravo predela, iz različitih predela Srbije. Znate koja je to muka, pa da mi stignemo do tog vašeg vranjanskog, zaista, za glumce. Izvinite što vas prekidam, samo bih samo dodala što se tiče akcenta, mi u Vranju imamo tu emocionalnu obojenost glasa i reči, tako da nam i ne treba nešto akcentovanje. Da su sada snimili ovu seriju novu, novopečenu, veoma čudnu za nas i uznemirujuću za Vranje, trebalo bi da to ide sve sa titlom, znači to bi trebao prevod da bude kao što su Turcima dozvolili da Turci govore svojim govorom, kao da je turska serija snimljena, znači nema veze sa verodostojnošću Vranja. Dobro. Veoma, veoma je tužno što se to snimilo i izašla je i knjiga i snimenim romanom Nečista krv. Znam sve, ali ovde moramo sad da vas zaustavimo i ako ste rekli da to baš nije, mislim da nas ipak smatrate dovoljno pristojnim i bilo bi nam zanimljivo da nam dođete kad dođete u Beograd, malo da čujemo i više i o akcentima i o svim ovim izazovima na koje vi nailazite takođe kao Vesnina koleginica. I evo, da zaključimo negde, da li treba da se zapravo dogovorimo oko uvažavanja različitosti? Tako je, ne samo da treba da se dogovorimo, nego treba da institucije koje se time bave budu nekako mobilnije i dinamičnije. Ja ću vas podsjetiti da je recimo Vuk Karadžić, kada je nameravao da tadašnju krutu normu nekako reformiše, doživljavao brojne osude i njegova pobeda koja je bila puna argumenata, ne argumenata. Ona je pobedila zapravo nezvanično 1847. Ali zamislite, tek 21 godinu kasnije je Matica Srpska uspela da prihvati to i da je Vuk je već bio 4 godine mrtav. Da, već nije bio tu. Šta nam treba? Treba nam ta lepota različitosti, kako inače uživati ako to negiramo u delima Bore Stankovića, Dragoslava Mihajlovića i mnogih drugih možda široj javnosti manje poznatih i savremenih stvaralaca, treba normativisti da oslušnu malo praksu, treba sa mladim ljudima raditi, biti taktičan, biti pedagog i reći ovo je norma za udžbenike, za sve ono što predstavlja kulturu, za novinarstvo i tako dalje, ali polako. Polako. Imali smo ovde sad baš dobro iskustvo i tog kvalitetnog dijaloga i to ste rekli da je dobar primer. To ćemo ostaviti za neku novu temu, ljudi koji zapravo pripadaju nekim različitim opcijama, znate već kako to ide politički, ali smo divno razgovarali na temu i baš sam zadovoljna što smo nekako postigli taj standard u smislu naše emisije koju smo i želeli, a to je pristojnost,
pre svega i to ona kućna, trebalo bi da smo to naučili kod kuće trebalo od naše porodice. Trebalo bi da je to osnova svega. Upravo tako. Vesna, veliko mi je zadovoljstvo što ste bili ovog popodneva. Zadovoljstvo i moje. Zovemo vas često, odmah da vam kažem već na neke nove teme i izazove. Da, posle priče o jeziku ostajemo u domenu reči i lepih tekstova, ali uz muziku. Slušamo Jelenu Tomašević koja uskoro ulazi u studio i zapravo zajedno ćemo najaviti njen beogradski koncert. Dama snažnog glasa, koja izvodi nežne, romantične i etno numere, obradovaće publiku 22. decembra. Šta nam sve sprema Jelena Tomašević, to ćemo vrlo brzo saznati, ali hajde, mislim da jedan od najlepših načina da predstavite uvek pevača je muzika. Tako da, ajde malo da napravimo break, puno smo pričali upravo muzičkom numerom ove divne mlade žene. Diraj mi u sne, sne, ovo je poslednji put, odlazim sad, a nije do tebe i nije do mene, nekom je ljubav znaj, prolazna stvar. Kažu nam ajde, pa mi smo već u ritmu ove, u ove, ove numere. Pa konačno da te vidim. Zdravo, draga. Dobrodošla, Jelena. Bolje te našla i mnogo mi je drago da te vidim ovde. Da. Na sjajnom si mestu. Jel da? Da. Dobro. Hvala ti, a ti uvek na sjajnom mestu u smislu načina na koji pristupaš svojoj karijeri. I ti si jedna od onih umetnica koja kada nema razloga da se pojavi uslovno rečeno, kada ne priprema jednu ovako veliku stvar i kada ne izađe singl, ti nešto i nisi baš zaljubljenik u pojavljivanju na medijima. Pa, tako nekako. Evo, baš sad komentarišemo. Cela ova promocija i gostovanje po televizijama i reklamiranje koncerta koji ću imati 22. decembra u Combank dvorani ili ti u Domu sindikata zahteva svakodnevne pripreme, frizure, šminke. Znamo se iz komšiluka i onda se kao kad smo se sretale, obično mi svi koji se bavimo javnim poslom, uvek smo onako bez... opušteni, da. Da, zato što mnogo je šminke i svega toga i želiš da budeš relaksiran. I ono kao i toj poziciji. Ali prija sada, prija, posle ovako velike verujem. Pauze, bila je ogromna pauza i... Koliko da od onih singlova koje smo mogli da slušamo i da uživamo, ja sam i otpatila jednu ljubav uz tvoju numeru, reći ti kasnije koju. Zanima ali stvarno, tako da, stvarno smo to se uželeli i ja često razgovarajući sa prijateljima, oni kažu, ali kako ova žena peva i jes mi sad pretpostavljam da su tekle probe ne znam kojom dinamikom i šta ćemo zapravo tog 22. uveče biti u prilici da čujemo. Pa eto, u sredu 22. u Domu sindikata čućete moje stare pesme sa prvog albuma, sa drugog albuma. Bilo teško napraviti listu. Pa lista će, pa vrlo malo pesama neću izvoditi. Novih singlova koji su izlazili prethodnih godina. Znači sve će to biti izvedeno. I ja uvek iskoristim priliku onako da začinim malo taj svoj koncert pesmama U ime starih dana kada sam pevala narodnu izvornu muziku, ali su to promenjeni aranžmani, prilagođeni koncertnim aranžmanima i to uvek bude onako divno prihvaćeno od strane moje publike i tako da ja to sa radošću radim i onako moram malo da ih iznenadim. Da, naravno, uvek po nekom malo iznenađenje prosto da ih vratiš. Ali sad već oni znaju šta da očekuju. Oni koji dolaze na moje koncerte, oni već sad otprilike znaju. Jelena, tvoja karijera zaista evo dugo traje. Mislim, negdje bismo mogli da se poredimo da smo stvarno ono ko klinke krenule. Znamo se. Ali zaista to trika dura koje znam da često kolege pominju, pa preko back vokala Vlade Georgijeva i onda kad se desio taj trenutak gde si ti odlučila da
angaže, ja ovo mogu bre sama, ne treba da budem ono kao, mislim, okej, pretpostavljam da je bilo... To je u stvari bio jedan kratak period posle Trikadura, samo godinu dana sam pevala prateće vokale Vladi Georgijevu, ali ja sam uporedo imala i solo karijeru, išla sam na Beloruski festival, Slavijanski bazar, na razne regionalne festivale, ali nekako, da kažem, prva pesma koja me je vinula u taj muzički svet i onaj među široke narodne mase je pesma Jutro koju pisao Željko Joksimović, je tekst radila Aleksandra Milutinović. To je 2005. godina i pobjeda na Beoviziji. Tako da, u stvari, ako uzimamo tu godinu kao početak neke profesionalne karijere, onda je to koliko 16 godina. A Trikadur 2002. Da, ima tu, da, da. A u Abraševiću sam pevala od 6. razreda osnovne škole, zvanično sam bila vokalni solista. Jelena, Bog ti da, i mislim taj talenat, i taj raspon, i tu tvoju visinu, i tu tvoju prepoznatljivost, mi ne sumnjamo nikada, prosto kad se čuje tvoja stvar, to je Jelena Tomašević. Ali koliko rada, sad bez sve šale te to pitam, planujem i uskoro napravim intervju sa Jadrankom Jovanović, ali zaista koliko rada onog pevačkog, koliko odlaska na spavanje, na vreme i čuvanja glasa, a opet nekih izazova i nekih visina koje ti možda nisi ni znala da možeš da otpevaš. Pa da, to ne zaustavljaju proces. U detinjstvu u stvari sam shvatila koliko je taj jedan kontinuirani rad i vežba, koliko u stvari ti tek možeš posle par meseci da vidiš u stvari šta si radio tih par meseci. Tako da je to bilo zapravo jedno građenje muzičkog identiteta kroz moje detinjstvo i kasnije kroz tinejdžerske dane, a kasnije sam samo to održavala i nadograđivala. Tako da mislim da se to sve u stvari radom, trudom i vežbom postiže. Pevaš svaki dan? Raspevavaš se? Da, više iz ljubavi nego što stvarno vežbam. A kada sam bila mlađa, ja sam imala svakog dana određeno vreme koje sam izdvajala da učim recimo Alicia Keys, Chaka Khan, Mariah Carey, Whitney Houston, to me privlačilo. Da, znam da je to tvoj muzički ukus. To sam vežbala i onda sam se trudila onako da potpuno uđem u njihov taj izraz, međutim to nikada nije bio identično moj izraz. Ne može, što nije suština u stvari, ali nesvesno pokupiš ono najlepše. I samo vidiš da je negde to prosijalo. Da zapravo si postavljala sebi neku vrstu izazova. Da, to me privlačilo, a recimo u izvornoj muzici je sve samo izlazilo. Da? Ništa nisam morala da, ne znam... To je podneblje. Da, to je podneblje. Da, to su koreni možda, da. Reci mi, onda eto to kad uporedimo podneblje, pa sad evo i gledamo ovaj delo umetnika ruskog, povezali ste se Ivan i ti i u profesionalnom smislu sa Rusijom i kako to sad tamo izgleda pred tom publikom, uvijek je izazov za umetnika da stane pred što veću publiku i različitu publiku, odnosno različitog senzibiliteta. Kako su te Rusi prihvatili? Jeste, veliki je izazov, ali je i predivno, stvarno. Prihvatili su me sjajno, mislili su da govorim ruski jezik, a ja znam... Njepanje maju i pažalosta. Tako neke najosnovnije reči znam da kažem. Međutim, pošto svi pevači su sluhisti po prirodi, pokupila sam prirodno sam akcenat reči. Evo, sad smo o akcentima pričali. I da smo opet. Mogli bismo i na tu temu. Tako da su to neki božanstveni momenti, recimo sa horom Aleksandrovim. Aleksandrov, sam imala fantastičan nastup, jeste, na armijskim igrama i to su, to tek kad sam došla kući sam shvatila, u stvari, tamo mi je bilo predivno i oni sa toliko uvažavanja su se obhodili prema meni. Također isti nastup, ovo što je malo pre išlo, to je sa Krima, gde sam imala nastup sa horom Crnomorske mornarice. Tako da, eto, samo dva nastupa, ali izuzetna. Ali izuzetna, da, i i naravno opet sa onom mogućnošću da će te sigurno ponovo pozvati jer si ostavila takav utisak. Reci mi koliko ti izazove, evo na primjer sad to kao da usvojiš neku rusku pesmu koja se tebi dopadne i da je otpevaš upravo na tom jeziku. Pa da, jeste izazov, to si lepo rekla. Učestvovala sam u jednom mjuziklu Ivane Žigon koji se zove Beli žuravlji, Beli ždralovi, i bio je posvećen 100 godina
pobjede nad fašizmom, tako? I to je bio izvođen musical u Sava centru i sećam se, ja sam pevala Beli žuravlji, ali mi se naročito dopala pesma Tjomna je noć. Tamna je noć, da. Tako da recimo da bih volala tu pesmu da izvedem nekada. Da izvedeš nekada, možda i na ovom koncertu. Who knows, neka to ostane ono iznenađenje. E, reci mi, ono sad žensko pitanje, ali šta nosi priprema za jedan ovakav koncert koji zapravo očekuje se, je li ograničen broj ljudi, kako će to sad funkcionisati? Jeste, organizator je Combank dvorana i oni su sve to, oni zapravo vode računa o tome, ja se o tome ne brinem, ja samo ovako vas obaveštavam u svom koncertu. Da, zapravo čitam u Srbiji u ovom trenutku. Da dođete, da uživamo zajedno i da pevamo, jer stvarno i ove pauze negde osveste čoveka da svi ti susreti nisu nešto na šta... To si u pravu. Na šta treba da se, eto tako, da puštamo. I uglavnom ono kao, pa da, vidit ćemo se, pa kao ne može. Da, znam. I nažalost, tako nam prolazi i život i dani, a u stvari, kada osvestimo da je sve to jedinstveno i neponovljivo, onda nekako i više uživamo u tom. E, dobro, reci mi kako toaletu spremaš, to me sad zanima, i zašto ti je to važno, kao glumcu poput Ivana, njemu je kostim jako važna stvar u svakoj ulozi i može mnogo da mu doprinese i pomogne i odmogne ako nije dobro urađen. Ali kako sebe vidiš, odnosno kako znaš da ćeš izgledati? Pa pošto ja ovaj koncert predstavljam kao prednovogodišnji i zapravo pa da, jeste pred novu godinu. Da, tako da ću biti u stvari vrlo svečana i vrlo novogodišnja. Dobro. Tijana Todorović je zadužena za toaletu. Lepo. Moja draga saradnica i nekako uvek se prepustim njoj i znam da će biti sve u redu. To je kad radiš profesionalcima, ona to zaista jeste. Hvala ću, preneću ju. Prenesi joj, zato što smo radili jednom zajedno i to je nešto najbolje što sam radila kada govorimo o stylingu. Kada govorimo o bendu koji ćete pratiti, ko su zapravo ti ljudi? To je moj bend, moji momci koji idu sa mnom na sve koncerte posljednjih, pa boga mi, 7-8 godina, možda ima i desetak već sada. Nastupala sam sa raznim muzičarima, ali evo nekako se ovaj bend ustalio. Šta ti je važno za ljude u bendu, Jelena? Pa važno mi je da ne samo da budu dobri muzičari i da sjajno sviraju, nego da se i dobro slažemo i da se oni međusobno, mnogo su bitni ti međuljudski odnosi među ekipom, naročito recimo kada su nam spojeni koncerti pa imamo 2 ili 3 dana. Pa vrlo je bitno da bude jedna pozitivna atmosfera u tom kolektivu, jer u suštini svi smo mi tim. Ja jesam lead vokal, ali zavisim i od njih. I se ti nekad naljutiš? Pa da, kako da ne, kako da ne. Naravno ne pred kamerama. Ne pred kamerama, ovdje sam si jedna nevna. Ali nikada, nikada bez razloga, stvarno. Imam veliki prag tolerancije, ali kada me neko čačne, umem da se odbranim. Da se odbraniš. A je li ima gostiju? Jel si odlučila da ima gostiju ili će ovo biti iznenađenje? Pa iskreno, bit će jedno iznenađenje. Biće iznenađenje, da. Tako da bolje da ne najavljujem. Ma naravno da ne. Neće biti naravno da ne. Uživat ćemo i prepustit ćemo ti se pozvano. Radujem se, dobrodošli ste, naravno. Prepustit ćemo se tvom glasu, jer onda on može da nas odvede u različite segmente našeg života. Hvala ti, a ne reče mi ti koja je to pesma. Ne, neću da ti reći. Kad završim da se ne bi ti isto prepoznali. Dobro, u redu. Ali je ispraćena jednim divnim spotom u kojem učestvuje jedna divna glumica. Evo, samo ću ti to reći. Sve si mi rekla. Ono kao, nemoj samo da čuvaj glas. Biće i ta. Da, inače, malo prije si me pitala za spavanje. To je ključna stvar. Znam. Ne samo za raspoloženje, nego i za glas i za sve. Naspavaj se, budi dobro. Hoću, hvala ti. Spremna, u fulu, što bi klinci rekli, a 22. uveče pred Beogradskom publikom. Hvala ti, draga moja. Bilo mi je zadovoljstvo što sam te videla. I meni. Da, zaista, stvarno. Hvala ti. Jelena Tomašević, jesi dodala prezime? Jesam, ovo mi je umetničko. A dobro, ovo je onda umetnička. Pozdravim porodicu i ljubi dete. Hvala ti što si bila tu. Očekujemo rekordnu posetu, naravno, 22. decembra, kada je Jelena u pitanju, a zapravo sad ulazimo u jedan segment. Koji to ljudi, stalno pričamo o tim super herojima, ali koji su tu među nama, ali koji to ljudi zapravo
bi trebali da budu naši uzori. I već 10 godina za redom postoji jedna manifestacija koja to negde i određuje. Ali hoćemo da vas upoznamo, zato što je i vreme darivanja i o tome ćemo pričati, i da vidimo kako funkcioniše to kolekcionarstvo baš božićnih ukrasa. To je zanimljiva priča, a kasnije razgovaramo sa našom Vesnom Mandić na veliko zadovoljstvo, koji će nam pričati upravo o tim herojima. Jedna Velšanka je oborila svetski rekord u svojoj kolekciji od skoro 1800 božićnih ukrasa, dok je drugi Britanac poneo titulu za najveću svečanu kolekciju broševa. Silvija Pop je vlasnica najveće zbirke božićnih ukrasa i ornamenata. Ona kaže da stalno dodaje nove gde god da ide i vidi ukras koji joj se sviđa, donosi ga kući, posebno za vreme Božića. Kada su moji unuci doveli svoju decu ovde i videli šta sam uradila sa plafonom, rekli su: "O moj Bože, svake godine jedva čekaju da se popnu. Oni znaju da je Božić blizu." Nismo imali mnogo i zato ću sada, kada je Božić u pitanju, učiniti ono što mogu da priuštim, da ulepšam Božić deci. Vlasnik najveće kolekcije broševa Adam White kaže da je sakupljanje božićnih broševa krajnje lepo, jer ih možete pronaći svuda i možete ih pronaći po mnogo različitim cenama, koje odgovaraju vašem džepu. Mnogi ljudi mi kažu: zašto za Boga broševi? Zašto bi sakupljao broševe? I znate šta? Ne postoji baš jednostavan odgovor na to pitanje. Bio sam jednom prilikom u radnji, prolazio pored božićnog odeljenja i tu je bio jedan veoma mali broš. Mislio sam, to je prilično lepo, svetlucava stvar u ormariću. Tako sam kupio svoj prvi broš, ali čim sam počeo da ih kupujem i da se angažujem i interesujem za njih, postalo je apsolutno obsesivno. Fascinantno je. Koliko ukrasa. Ali i kada su ličnosti u pitanju, i oni krase prostor na kome živimo, a i zapravo izdvajaju se svojim autentičnim i pozitivnim stavom prema životu i radu, koji treba da bude uzor mladima i svima nama u ostalom. E pa to smo sinoć saznali na dodeli priznanja u Narodnom pozorištu organizacije Agencije Fabrika, i zato je sa mnom ovo večeri već Vesna Mandić. A imamo jednu dinamiku viđanja, mogli bismo da zaključimo. Da, tako se potrefilo. I meni je veliko zadovoljstvo, zato što je divno prošla revija prethodna o kojoj smo pričali. Održive mode, jeste. Održive mode, videla sam i reakcije i hvala vam na mogućnosti. I baš smo pokrenuli tu kampanju održive mode, jer mnogi nisu ni znali šta. Šta to zapravo znači. I to je bio cilj. Ali ovaj događaj sinoć, ste rekli, Vesna, mnogo značajnih stvari, pa evo to ću vam sad nekako da podelimo i sa gledalcima. Stvari se pomeraju u pozitivnom pravcu, jer ste vi, ovo je decenija jedna čitava koliko se održava ova manifestacija. Na početku je to bila, kako vi rekoste, tajna večera. Zašto? Pa, mislim, evo, malo pre ste sami u uvodu rekli da sad mnogo ne ponavljamo. Cilj ove manifestacije, kada smo je pokrenuli 2011. Tu u startu je bila profesorka Neda Todorović, sada predsednik velikog žirija, pa se okupila jedna garnitura ljudi, da je bila Jasna Dimitrijevica Kolarca, Nebojša Bradić, Aja Jung, Milutin Petrović. Petrović, aha. I tako smo zajedno krenuli. U stvari svi mi smo, ja sam negde u stvari samo okupljala, kažu organizacija, ne pre fabrika, producent. Jednostavno mi smo bili ljudi koje... Jedan hub. Da, koje je bolelo to sve što se dešava u našoj zemlji više decenija, ne zadnji par godina. Taj potpuno poremećen sistem vrednosti, taj simbol poznatih, taj simbol celebritisa, koji su u velikom broju slučajeva ljudi gde vi ne znate šta oni zapravo rade, a na dnevnom nivou su na naslovnim stranama. I mi smo u stvari hteli da izlačimo ljude koji su taj najzdi kiča i neukusa, se povukli u mišje rupe, a i kad urade nešto veliko, zahvaljujući njima, mediji ne prodaju i ne dižu šerove.
E, međutim, mi stiče se utisak da zapravo, ne znam koliko sad treba da insistiramo tačno na objašnjavanju ovog događaja, koliko mi je zapravo važno da kažemo to, da ste vi bili u toj kategoriji tajne večere za izbor najznačajnijih ličnosti, ljudi koji su učestvovali u društvenom, angažovanom životu, socijalnom takođe. Ali tu nije bilo, kako da kažem, tih svetlićih zvezda. Nije bilo šljokica. Šljokica, nije bilo šljokica. Međutim, sad dolazimo do jednog ozbiljnog spiska ljudi koje zapravo sad već javnost percipira kao nešto da su to ljudi koji su najuspešniji i koji bi zapravo trebali da nam daju primer. Da vam kažem, znači, znamo o čemu se radi. Parametri za izbor izuzetnih ličnosti je koliko su uspešni, ali kako su došli do tog uspeha, koliko su principijelni, koliko su svoji, kakvi su ljudi, jer taj ljudski faktor je pri izboru izuzetnih ličnosti podjednako važan, možda čak malo važniji od onog profesionalnog uspeha. Jasno. Jer kada mi dobijemo, kada žiri da svoje predloge i dobijemo nominacije, mi se kao inspektori raspitujemo tim ljudima. Jer ako ta osoba, kakav god je uspeh napravila u životu, je loša osoba. Da, to se često dešava. Ja sam imala tu predrasudu. Kao kad je neko divan u pozorištu ili da je dobar čovjek. Nije mi se kasnije to potvrdilo. Znate, vrlo često postoje ljudi koji imaju jedno lice za javnost. Mislim, imali smo impozantan crveni tepih, ali onaj pravi crveni tepih, u pravom smislu reči, gde su ljudi sa pokrićem, da se tačno zna ko je šta tu u životu uradio. I zašto je svim tim dobitnicima ta nagrada važna? Zato što je oni dobijaju i zbog svojih ljudskih kvaliteta, a ne samo zbog svojih profesionalnih kvaliteta. Ja uvek govorim, recimo, doktorka Gordana Popović, za nju su ljudi saznali u Srbiji, zahvaljujući tome što smo je mi proglasili izuzetnom ličnosti, mislim, 2018. godine. Ona je žena koja je u vrhu Evropske unije. I niko nije znao da ona postoji. U njenim rukama je 17 milijardi evra na godišnjem nivou za nauku u okviru Evropske unije. I tako dalje i tako dalje. A sad smo došli do Cece Bojković. Da, Cece ima lovacije. Da, Cece ima lovacije. I ona je zapravo žena nekako... Da, to su... Znači, mi smo počeli da organizujemo ovaj događaj 2011. Dobro. Nakon par godina se definisao jedan ozbiljan žiri od 20 ljudi. Ja moram da ih kažem. Profesorka Neda Todorović, predsednik žirija. Akademik arhitekta profesor Brana Mitrović. Dobro. Profesor Ivan Medenica, direktor BITEF-a. Porodica Đoković, Nebojša Bradić, Stanko Crnobrnja, Jasna Dimitrijević, direktorka Kolarca, Milutin Petrović, profesor Ratko Božović, Vesna Mališić, Aja Jung, Tanja Petenek, Kori Udovički, Robert Čoban, Jelena Bulatović, direktorka Srpske asocijacije menadžera, Bogdan Bogdanović, košarkaš, doktor Dubravka Stojanović, profesor istoričar, Bojan Suđić, dirigent, Peca Popović i moja malenkost. Znači, kad ovi ljudi predlože, izaberu, to je to. To je to. Ove godine smo mi, nismo imali izuzetne ličnosti u 6 kategorija za 21. S obzirom da je bila 10. Bili su svi nominovani su bili svi pobednici od 2011. do 2020. I među tim najboljim proglašeni su najbolji. E? Da, evo, to su sledeći. Sad kao da je to ovaj trenutak. Znači, izuzetna mlada ličnost, sve su bile nominacije baš onako jake. Mlada izuzetna ličnost Nataša Kovačević. Dobro. Košarkašica. Košarkašica. Mi smo čitali inače sinoć kako su oni bili od te godine predstavljeni. Predstavljeni, jasno. Ona je bila izuzetna mlada ličnost 2013. Odmah nakon onog što je se desilo. Desilo, da, znamo. Zatim, izuzetna porodica. Dobro. Porodica Nebojše Dugalića. Da. Čoveka koji ima petoro dece. Znamo. Ali petoro vanserijske izuzetne dece. I koji je obeležio čitavu sezonu. I on kao on i njegova žena glumica koja je sve ostavila u životu. Jer ta deca su uspešna u školama, univerzitetima. Oni svi sviraju instrumente. I ovi koji se ne bave muzikom. Da, gledala sam tu divnu priču o toj porodici Dugalić. Svi su, mislim, izuzetan tim. Zdravstveni radnici u COVID sistemu. Oni su prošle godine bili pobednici. Imali smo predstavnike 5 bolnica.
izuzetan muškarac, dobra, Miljan Kljaković Kreka, svetski da, scenograf. Svetski scenograf. Mag, pa. mag. Izuzetna žena Ceca Bojković. Kad je izašla, ja ne mogu da, ja sam mislila će se srušiti on, on, one, ovaj, on. Zaslužila je. Izuzetna ličnost, naravno, ko drugi. Mislim, Novak Đoković je u pravom smislu reči. Novak nije dobio tu nagradu. Inače, pošto on sinoć imao isto vreme, onaj njegov humanitarni događaj putovima šampiona, tako da nije mogao da stigne. Ali poslaje poruku? Poslao je danas ovaj svim novinarima poruku, ali je primila nagradu njegova majka. Da. Jer mi smo ovako rekli, majka priroda mu je dala talenat, a dobrotu majka Dijana. On je dobio nagradu, ne samo zato što je najbolji teniser na svetu i najbolji sportista na svetu, što znamo. On je dobio nagradu zbog toga što ode u publiku i da kačket nepoznatom dečaku. Zbog toga kako čestita, načina koji čestita protivniku kad izgubi. Kakav je otac, kakav je sin, kakav je komšija, kako poštuje ljude, kako, mislim... Zbog svega onoga što ste upravo rekli, ne samo zbog ono prioritetnog zanimanja, profesije, već zaista zbog onoga kakav je čovek i kakvu poruku šalje zapravo nekim novim naraštajima, odnosno mladim ljudima. I zato i mama imala ovacije, jer mama je ta koja ga je rodila. Jer mama je mama Novaka Đokovića, pa da, logično. I neko ko je učestvovao naravno u tome kakav će Novak biti danas. Sigurno, roditelji su njegovi zaista tu odigrali ogromno. Vesna, ljubim vas, veliko hvala što ste došli, hvala vam na ovom divnom događaju i zapravo tom podstreku i energiji koju ulažete iz godine u godinu, a sada ćemo već ući u 11. Svaki godine, kažem, nikad više ove godine završavam. Da, znam, poznavajući vas, nema šansa, ovo jeste izazovi, hvala vam, to je jedna vrsta misije, mogu slobodno da kažem. Da, hvala. Veliko mi je zadovoljstvo. A za kraj, umjesto naše Danice, koja vas daruje, mi smo odlučili da čujemo šta su to poručile dve žene koje su svima svakako uzor, Dijana Đoković, koja je primila nagradu ime svog sina, i Svetlana Ceca Bojković, koja je dobila priznanje za kakvu drugu nego izuzetnu ženu. Bila ovo Vesna Mandić. Recept je posvećenost. Ja sam bila majka koja je bila posvećena svojoj porodici, maksimalno. I nekako kad imaš neki cilj, onda se i boriš za to. I da nije bilo nas dvoje, moga muža koji je gurao i ja koja sam sve to odrađivala, mislim da Novak ne bi bio danas to što jeste. Verovatno bi bio dobar igrač, a ne bi bio šampion. U novoj godini bih želela svima puno sreće i zdravlja, naravno, i da nekako počnemo da živimo normalno i da se volimo. To je poenta i to je suština svega, ljubav. Kad se kaže ličnost, to nije samo profesija kojom se bavite, mislim u kojoj se, recimo, bavite uspešno i dobro, nego je kompletna ličnost, znači sve ono što čini jedno ljudsko biće, kako se izgradilo, u kakvu se ličnost izgradilo, tako da jako je to jedna značajna u stvari nagrada i jedno izuzetno lepo i veliko priznanje, i meni je stvarno čast što sam eto dobila. Čovjek koji teži za istinom, koji teži za pravdom, razumete, on ne može da bude miran ako se oko njega dešavaju neke stvari koje su nepravedne i mora da reaguje. Mislim da je to, kako da kažem, da je to prosto i dužnost. Da bi svet bio bolji. Da bi svet bio bolji. Da, divne, Dijana Đoković i Svetlana Ceca Bojković. Hvala vam što ste se družili i sa mnom i sa mojim gostima. I drago mi je što u emisiji upravo završavamo priču o izuzetnim ljudima koji su podstrek za sve nas. Da budemo humaniji, istrajniji, predaniji svemu onome što radimo. Mi se trudimo da budemo baš takvi i mislim da i vi to prepoznajete. Ostanite uz K1 i bogat vikend program. Sa vama smo mi ponovo u ponedeljak. Doviđenja.